Ali se prezentacija vidi cela onako kao da je puštena ili u stvari ajde, ne komplikujem. Ne. A sad se vidi cela. Da. Ovdje. I onda možemo A da kako krenemo. vidite one koji govore? Jel vidite vidite sve ljude koji su tu ili kako? Ne, pa taj ko priča njega vide, tako da sad su videli tebe, a Aha. sad vide mene. Okej, okay, dobro. Možemo Stevan onda ako si spreman da počnemo i to je to. Može, evo, pošto ti krećeš sa prezentacijom, možeš ti da pozdraviš naše današnje goste i da krenemo. Ja ću. Dobar dan svima. Lepo je što ste došli na ovaj webinar i ja vam se zahvaljujem u moje ime i ime mog kolege Stevana. Ovaj webinar, kao što ste videli najavu, treba da se bavi raskidima veza, zapravo svim prekidima svih relacija, koji su razlozi i posledice. Moj kolega koji sa mnom danas drži ovaj webinar je Stevan Stojanović, psiholog odnosno KBT psihoterapeut. Ja sam u zvanju pedagoškog savjetnika u srednjoj medicinskoj školi i trenutno sam u zvanju psihoterapijskog savjetnika u sistemskoj porodičnoj terapiji. Videli ste da sam u edukaciji za terapeuta u završnoj fazi i da studiram grupnu terapiju u toj najavi. I drago mi je da danas mogu sa vama da razgovaram na ovu temu koja je vrlo popularna i vrlo aktuelna poslednjih recimo par meseci kad smo u COVID-u bilo je dosta poziva, upravo da su na neki način veze bile na neki način ugrožene i relacije i kako su se Jesi prebacio Stevane slajd? Jedno vreme se nisi čuo uopšte. Evo, šta treba da ponovim, kažite mi. Evo i ostali kažu da te nisu čuli. Pa, otprilike, rekla si da je dosta poziva bilo vezano za, kad su ljudi bili u karantinu, pa kad otprilike ukapiraju da ne mogu baš jedni sa drugima, tu negde se Jeste. prikupljavam. Dobro, to je to otprilike. Dobro, onda ste čuli skoro sve. Rekla sam, možemo sledeći slajd. Dobro, sledeći. Pa evo ovako, mi smo negde imali ideju da danas govorimo o ovome, ali sam ja to zamislila da bude malo interaktivno, a to interaktivno bi značilo da, evo videli ste, ja sam najavila ovde brainstorming, pa vas pozivam sve da to traje recimo minut i po ili dva, koji želite, kada ste videli naš onaj naziv prvi, raskid veza, uzroci i posledice, da svako od vas kaže po jednu reč ili osjećanje ili nešto što ga prvo što mu padne na pamet ako želi. To bi bilo ovako lepo, a Stevan bi mogao negde sa strane da zapiše, pa ćemo se vratiti na to na kraju prezentacije. Znači, Možete ko vi od vas želi? da zapišete u čat. I šta god Ili želite da možete... pitate, uvek imate opciju da pitate da ne vide svi korisnici, nego da pošaljete ličnu poruku meni ili Ivani. Evo ja ću da čitam. Dve tuge. Tuga, da. Praznina, nerazumevanje. Bol, ljubav, tuga ponovo, polomljeno, strah, svađa, sloboda. Konačno nešto ovako što ima neku pozitivnu konotaciju. Naravno, svi koji imate još nešto što želite da dodate, možete naravno. Možete me prekinuti u toku ove prezentacije. Ja sam i negde planirala da strukturišem vreme da možemo da razgovaramo i Stevan će imati jedan deo koji je želao da vam iznese. I planirali smo da onako krene malo i razgovor i diskusija. Ovo je vrlo važna tema i imamo svi neke svoje stavove i uverenje i vidjet ćete koliko je to važno za ovakve stvari. Kasnije ćemo pogledati chat na kraju ove prezentacije, vidjet ćete zašto. E,
Ono što je važno, i pošto se ja bavim sistemskom porodičnom terapijom, to je kako je sistemsko viđenje svih relacija. Ako vidite, ovo je osoba A i osoba B. Pogledajte, ja sam napisala dole, svaka komunikacija je cirkularna, odnosno dvosmerna. To znači da se ni u jednom odnosu ne dešava ništa što je linearno. Znači, nikada nešto se neće desiti zato što je jedna osoba nešto uradila. To je obično odnos, a to upravo pokazuju ove dve strelice, i to je u stvari jedan odnos u kome se mi nalazimo sa drugim ljudima. Ovo je često važi za sve relacije, znači ne važi samo za muško-ženske relacije. Ovo važi za sve odnose u našem životu, počev sa roditeljima, prijateljima, naravno sa partnerima. Znači, ovo je vrlo jedna važna stvar, da u svakom ljudskom susretu, pošto je psihoterapija i ljudski susret, u svakom ljudskom susretu postoji nešto što obezbeđuje da naša komunikacija bude cirkularna, odnosno da mi svi na neki način doprinosimo da komunikacija bude takva kakva jeste. Možemo sljedeći slajd. E, ja sam stavila jednu sličicu ovde. Htjela sam da pokažem upravo, ovo je sad onako malo interesantno, ne znam koliko vam je jasno, ja ću probati da pojasnim. Ovo su dve osobe, ovdje se one ljute jedna na drugu, muškarac i žena su. Ovo ovdje što vidite, mi smo svi imali roditelje, kako bih ja rekla, imamo svi i mamu i tatu, ili negovatelje, ili nekoga koji, ili važne druge, one koji su imali najviše uticaja. Ali negde po pravilu naš emocionalni attachment, to je kako se volimo, kako se kako tugujemo, kako se odnosimo prema drugim ljudima, učimo kroz odnos sa majkom, odnosno kroz odnos sa roditeljima. Ovo je vrlo važno kada govorimo o tome, kada govorimo o bilo kojoj relaciji, da jedna stvar koja ovdje dominira, ako vidite, ja sam namjerno stavila dve ove, kao dve osobe iza njih, to su roditelji. Vrlo često ono što smo u odnosu sa našim roditeljima naučili, kasnije kroz kompulzivnu repeticiju mi ponavljamo sa drugim ljudima. I često se u relacijama dešava da dolazi do kompulzivne repeticije. Mi svi ponavljamo svoje ponašanje, to je neminovnost, tako stvaramo obrasce u životu. E, isto tako ga ponavljamo i sa našim partnerima. Inače, granice, implicitne, eksplicitne poruke stičemo u odnosu sa roditeljima i uče se u porodici. I puno toga u raskidu i u razvodu braka ide jednim delom iz tih naših primarnih porodica, a s druge strane, sistemska porodična terapija tim sistemskim viđenjem može da doprinese da u takvim situacijama komunikacija koja je na neki način začepljena ili disfunkcionalna na neki način postane funkcionalna, a to je da ljudi koji imaju problem u relaciji na neki način otvorenije krenu da komuniciraju, jer to obično bude jedan od najvećih problema kada partneri dođu na sistemsku terapiju ili partnersku terapiju, a to je da se upravo njihova komunikacija i način kako komuniciraju je najveći problem. Vrlo često ne komuniciraju dovoljno otvoreno i ne govore otvoreno kako se osjećaju. I evo, ako vidite ova sličica, ja sam ovako ovu šemu napravila. Meni je ovo dominantno za komunikaciju i ja volim uvek da se vratim na to. I kad god imam priliku, ja kažem, samo imajte u vidu da svako od nas kada komunicira s drugom osobom ima bar dve osobe iza sebe. To su naša ponašanja. Ja bih, Stevane, samo te molila, vidim da stiže dole chat, pa ako nešto ima važno da mi to kažeš, da me prekineš. I dalje idu ove reči kao asocijacije na raskid. Odlično, super. Ako ima nešto važno, ti me prekini da ja ne bih morala da mogu da se koncentrišem. Hvala ti. Možemo sljedeći slajd. Ovdje ste vidjeli, napisala sam raskid ili razvod. Po meni razvod ima jednu težinu zato što su ljudi na neki način zakonski partneri. Ali raskid veze i partneri koji žive u vanbračnoj zajednici jednako mogu imati iste probleme kao i oni koji se razvode. Znači, kada se prekine vanbračna ili bračna zajednica, ljudi se mogu imati jednako iste probleme. I nekada partneri ne moraju da žive, ali kada su dugo zajedno, također ih mogu pratiti neke stvari koje se dešavaju i kod razvoda braka. Znači, to se uvijek odnosi na relacije koje su duge. Naravno, neke relacije ne moraju da budu duge, a da opet mogu da izazovu različite probleme, i o tome ćemo nešto kasnije. Ono što sam ja htjela da
kažem, a to je da je svaki raskid i razvod prvo jedna vrsta gubitka. Pa je onda, evo sad kada me pitate, izolacija je sama po sebi u kojoj smo bili gubitak. Šta smo izgubili? Izgubili smo socijalne odnose, promenili smo način funkcionisanja, prestali smo da idemo možda redovno na posao, prestali smo da imamo interpersonalne odnose redovno ili smo ih imali ograničeno. E, kada je to već gubitak, inače kada smo u takvim situacijama, pošto je to gubitak bio, kada se desi nov gubitak, svi naši prethodni gubici se na neki način aktiviraju. A to onda ako živite u relaciji koja je već imala ili bila opterećena nekom vrstom problematike, može da izazove velike probleme. I s obzirom da smo i Stevan i ja u podršci koja je besplatna volonterskoj, mi smo svi negde, čini mi se, savjetovali da partneri u izolaciji ne donose odluke i da ako mogu, naravno ako se ne dešava neko nasilje, ako neko nekog ne ugrožava, to su potpuno druge neke stvari. Ali ako su u pitanju neke svađe koje su se povećale, nerazumevanja, uvek smo ih pozivali na to da odlože svoje reakcije, da sačekaju, da krenu na terapiju ili da probaju da razgovaraju kad nisu dovoljno, kad nisu toliko ljuti. Zato što u izolaciji smo mogli da se neke druge stvari koje mi imamo lično, mi svi imamo odnos prema gubicima. Svi smo doživjeli gubitak. Da li kroz neke druge relacije, da li kroz relacije sa partnerima, da li kroz odnos sa roditeljima. I zato što imamo različit emocionalni attachment, različito se i odnosimo prema gubicima. Također kulturološki kontekst u kome živimo i mi i neke druge kulture mogu puno da oboje taj neki raskid ili razvod. Različite kulture, različita verovanja, veroispovesti takođe puno mogu da utiču na to kako osoba se nosi sa raskidom i razvodom. Ovde sam stavila vaspitanje. Vaspitanje u porodici, znači od tog odnosa sa majkom, preko odnosa sa roditeljima, preko našeg emocionalnog atačmenta, znači puno, puno toga. Ovde bi sad mogla da nabrojim još desetak. Ja sam izvela neke ove tri stvari o kojima treba da znamo da su to važne stvari kada govorimo o raskidima i o razvodima i od čega, tri važne stvari od kojih zavisi kako ćemo se nositi sa time i koliko ćemo moći da izdržimo neke stvari i da li ćemo nekada doneti odluku da se neka relacija prekine. Neke relacije ostanu i u disfunkcionalnim odnosima baš iz ovog kulturološkog konteksta, iz vaspitanja, iz nekih naših ličnih fantazija koje smo poneli iz porodice, iz transgeneracijskog odnosa, tako se kroz porodice, kroz generacije prenosilo da se brak ne rastura, da se ne izlazi iz duge veze, da se ne prekida veritba i to je jedna vrsta iracionalnog uverenja koja se stvara i prenosi na potomke. Tako da to su neke stvari o kojima je važno razmišljati. Možemo dalje. Kada govorimo o razvodu, to je svakako, pošto svaka porodica ima ima znači ta doba u kojima se nalazi i svoje razvojne periode, definitivno je to vanredna razvojna faza i to je nešto što svaka porodica gdje dođe do razvoda prođe tu takozvanu vanrednu razvojnu fazu ili to, i to je kriza za porodicu. To je vrsta gubitka za oba partnera. Često ljudi se povedu time da jedan partner koji je inicirao na neki način razvod i bio taj koji je želeo da se rastane iz veze, da izađe ili da se razvede, da je on na neki način manje povređen. Malo kasnije ćemo se baviti da svaka osoba u tom odnosu iz koga izlazi, koliko god je želela da izađe iz njega, tako također prate određena osjećanja i gubitka i promene sa kojim se nosi. Zapravo, razvod braka je jedan od najznačajnijih životnih stresova i sa kumulativnim efektom. A to znači da ostavlja velike posledice. Čini mi se da sam negde našla u nekom istraživanju da je razvod braka drugi na listi svetskih, na toj nekoj svetskoj listi stresova koji najviše utiču na naše zdravlje. To znači da je jedna vrsta traumatizacije koja može da nastane razvodom braka na neki način vrlo moguća ako se to na neki, kako bi to rekli porodičari, ne pokupi na jedan način da se sistematiše, da se sistematizuje da osoba na neki način, hajde da budemo otvoreni, može to da prihvati, može da uđe u sav taj bol i da može da otuguje i da otpati i to je potpuno prirodno. Inače,
sam razvod braka ili da li je to vanbračna zajednica, relacija svaka, u zavisnosti koja je vrsta bila, ima različite, da kažemo, posledice. Kada su u pitanju razvodi, tu imate socijalne posledice, imate psihološke, imate ekonomske. Podelili su stan, neko je izašao iz stana, podelili su prijatelje. To je nešto što je neminovno i to sve na neki način diktira naše osjećanja i kako se u tim situacijama osjećamo. Takođe, ono što je vrlo važno da znate, da razvod braka menja, to je promjena porodičnog identiteta i to je reorganizacija čitavog porodičnog sistema. Sigurno ste nekada čuli da je bilo ljudi koji su izašli iz braka, da su njihova deca tek tada ušla u različite razvojne krize. A to znači da su bili, da je došlo do loših postignuća u školi, ili su deca krenula da imaju neku vrstu poremećaja ponašanja, ili su se na neki način otvorila neki problemi u mentalnom zdravlju, ili su se deca razbolela. To znači da porodica jednim delom nije uspešno uspela da se reorganizuje. I to se često dešava kod komplikovanih razvoda, da se takve stvari dogode, kada partneri, nažalost, ne izađu emocionalno iz braka, nego samo pravno. Nije dovoljno da se neko samo razvede, potrebno je da neko izađe i emocionalno iz razvoda, odnosno iz razvoda braka. E, isto važi i za relaciju. Nije dovoljno da kažemo da smo se samo sa nekim rastali. To je samo fizička promjena, ali suočavanje sa tim gubitkom, sa time što se dešava i na neki način reorganizacija našeg života, da neko ko je bio 4, 5, 3 godine deo našeg života više nije tu, je velika stvar. I to je takođe, ako ste imali zajedničke prijatelje na neki način i ako niste bili u braku, takođe može da bude neka vrsta i socijalnih posledica. Jer se često prijatelji onda opredeljuju i to onda ume da bude vrlo, vrlo teško za sve aktere podjednako, na različite načine i na različitim nivoima. Možemo dalje. Ovo ovde vidite, znači ovo što sam već jednim delom rekla, da je to novi životni ciklus. Inače, ono što se negde smatra da emocionalni razvod, odnosno to vraćanje u homeostazu, taj ili vrsta emocionalnog razvoda dok se ne završi, razvod nije gotov. I taj emocionalni razvod može da traje od 1 do 3 godine. Da ne kažem da imamo i one gde može da traje do 5, ali je to dosta. Imate različite podele, od 2 do 5, negde 1 do 3 je nešto što je najčešće što se vidi. Idealno bi bilo kad bi to moglo da bude prvi godinu dana, to je negde onih najtežih prvih godinu dana. Naravno, s obzirom da nismo svi isti i da nemamo isti attachment i da ne razmišljamo isto i da nemamo iste stavove uverenja i da nismo porasli u istim porodicama, onda nam i nekada treba više vremena da se pomirimo sa time što se desilo. Ako neko do sada želi da me prekine ili želi nešto da kaže, može slobodno da me prekine. Ako ne, možemo dalje. Razlozi za razvod braka. Pre svega, znači, jedna nedovoljna ili potpuno prekinuta verbalna komunikacija. Znači, to najčešće da nema konstruktivnog dijaloga, a to znači da vrlo često se, kad kažemo nema konstruktivnog dijaloga, to znači da kada par dođe, oni na terapiji kažu da su oni najčešće jedino kako komuniciraju kroz svađu i da se oko svega svađaju. Kad ih pitate oko čega, sve je problem. Od toga gde je ko spustio torbu, gde je ko ostavio cipele, do toga da li je neko ušao 5 minuta posle ili kasnije, da li je pomerio vrata. To govori o visokoj reaktivnosti sistema u kome i visokoj umreženosti odnosa. Takođe može biti problem aktivno izbjegavanje kontakta i razgovora. To znači destrukcija u odnosu. Da ne govore. Kad ih pitate da li govore, oni kažu mi nismo progovorili 3 meseca. Živite u porodici, vi ste dete, ja uvek to gledam iz uloge deteta i ja sam nekako uvek pridružena, ja koju radim sa adolescentima, najviše i sa porodicama adolescenata, sa razvojnim krizama i negde ja to gledam iz ugla deteta, kako je živjeti u porodici gde 3 meseca roditelji ne razgovaraju. Ili kako to kažu, to sam jednom dobila, rekli su mi razgovaramo službeno. Onda sam ja pitala službeno, a onda su mi pojasnili službeno je kada govore samo o računima, o plaćanjima, ali znači čak i ne spavaju u istoj sobi. Takođe, jedan od razloga, ja sam ovde napisala, vidjet ćete ovako
pod znacima navoda, zahtevajući i izbjegavajući partneri. Obično na terapiji dođemo do toga da budu zahtevajući u ženskom rodu i izbjegavajući muškarci. Ja bih voljela da to malo pojasnimo. Vratila bih se na početak, rekla sam da je svaka relacija dvosmerna i da nije linearna. Znači, ne dešava se da zato što je žena previše zahtevajuća i stalno traži, to su one žene koje stalno traže razgovor sa partnerom, a partner se stalno povlači. Znači, nije to da je on je povučen zato što ona zahteva i to je to. Ili ona zahteva zato što je on povučen. Ne. To je uvek krug, a to znači što je ona zahtevajuća, on je sve povučeniji. I što je on sve povučeniji, ona je sve više zahtevajuća. I najčešći razlog dolaska na terapiju je taj krug, da oni na isti način rešavaju svoj problem i ne uspevaju da ga reše. A to je upravo ta disfunkcionalna komunikacija. Znači, nikada nije samo zbog jednog. Zato što muž se povlači, ona zahteva i to je kraj. Ili zato što ona zahteva, muž je povučen. Ne, to je uvek, znači, što je jedna strana zahtevajuća, druga se sve više povlači. I što se više jedna strana povlači, druga sve više zahteva. To isto važi. Što je, ne znam, muž povučeniji, ona je depresivnija. Isto se to dešava. Znači, to je jedan cirkularni krug koji se dešava i tako to se zove jedan ples para koji mi zovemo u porodičnoj terapiji. Također, razlozi mogu biti da znači, doživlje jednog supružnika da ga drugi supružnik koči ili guši. To se također dešava i u drugim relacijama, iako nisu u braku. Ja sam ovdje stavila vanbračne veze. To su takozvane izvanbračne veze. Znači da se u regularnom zakonskom braku pojavi jedan od supružnika ima izvanbračnu vezu i to je najčešće tajna. I najčešće na terapiju stignu kada se sazna da jedan od supružnika ima izvanbračnu vezu. Znači neki dođu na terapiju, a neki se razvedu. Neki, nažalost, dođu i na terapiju, ali se posle toga i razvedu. Najmanji, ono što sam ja bar videla, možda neko iskusniji od mene, ili ako ima među vama da znate veći broj primjera, je da posle izvanbračne veze najmanji broj brakova se, nažalost, oporavi. A to znači da se potpuno pomire i da potpuno pređu preko te razvojne krize, zato što je izvanbračna veza visoka utrougljenost svih drugih segmenata sistema. A to znači da su pre toga utrougljili i posao, i decu, i da su se izbjegavali, i da su sve to prošli i na kraju su došli do izvanbračne veze. Inače, izvanbračna veza, kako bih vam rekla, pošto je svaki odnos cirkularan i nije linearan, na neki način i oba partnera učestvuju u toj izvanbračnoj vezi. Također, ovo važi i za ostale relacije koje nisu u braku. Također se može desiti da jedan od partnera potraži novog partnera, odnosno da ima paralelnu vezu. O tome možemo malo kasnije isto pomenuti kako se to dešava i to je jedna od najneprijatnijih stvari. Obično onaj koji saznaje za tako nešto doživljava kao veliku izdaju, kao veliki bol. S druge strane, partner koji je ušao u izvanbračnu vezu kaže da mu je to bilo potrebno iz različitih razloga. Jedan od njih vrlo često kažu da preživim. To su sve stvari koje partneri mogu reći na terapiji, a čovjek koji je prevaren ili žena koja je prevarena to dožive kao izdaju, kao najveću povredu na svetu i kao najveću bol koju su doživjeli zato što to nisu očekivali u relaciji. I to su po meni jako komplikovane stvari, još kada su u braku i imaju decu, to prosto bude vrlo, vrlo komplikovano i za porodicu. Naravno da ne znači da ne može da se reši na terapiji. Može, ali mnogi partneri su i posle terapije, kada je postojala izvanbračna veza, ipak se odlučivali za razvod. Samo mi se čini da su se neki lakše razvodili posle terapije, zato što su uspeli da se fokusiraju da njihov odnos je davno nestao pre nego što je partner ušao u izvanbračnu vezu ili partnerka, sasvim sve jedno. Također, razlozi za razvod su ljubomora, alkoholizam, nasilje, proganjanje partnera. Nasilje sa obe strane, zavisnost je najčešće od alkoholizma, ali mogu biti i druge zavisnosti, ljubomora, patološka kontrola partnera. Čini mi se da je sa napretkom tehnike da su razvodi evoluirali sa tim načinima da pratite partnera, da kontrolišete telefon, da se kontrolišu mailovi. To je dobilo potpuno druge dimenzije. Možemo dalje.
terapeut, možemo drugačije. Razlozi za porast razvoda braka. Pa s jedne strane, žene su danas manje ekonomski zavisne nego što su ikada bile. I to može biti jedan segment. To ne mora da znači da zato što je žena ekonomski nezavisna da su se zato razveli, ali može da utiče u određenim parovima. Zatim, visoka očekivanja od braka, idealizacija braka. Vrlo često se dešava, o tome ćemo pričati kad budemo pričali o kompulzivnoj repeticiji, često se dešava da partner ima takva očekivanja da je, ako uđete sa njim u terapiju, da je ponovio u svim prethodnim odnosima da mu nijedan partner ili partnerka nisu ispunili neke zahteve i očekivanja. To znači da je svaki put ponovio izbor partnera, odnosno da je podsvesno našao partnera na neki način koji neće moći da ispuni njegove zahteve. S druge strane, nekada su zahtevi tako veliki da niko ne može da ih ispuni i da smo stalno nezadovoljni. Tu je Stevan, on je KBT terapeut, pa će vam reći da tu govori se o našim iracionalnim uverenjima i o našim iracionalnim potrebama sa onim da nešto mora da se dogodi. Vidjet ćete moju poruku na kraju, da se ništa u životu ne mora, zaista. Mora jedino da se umre, to je jedino izvesno. Pri smrt je jedina izvesna stvar u našem životu da će se nekada dogoditi. Sve drugo u životu se ne mora. Apsolutno, to je moj stav, da se ništa ne mora. Sa većim rizikom od razvoda se često povezuju kada se brak sklopi u mladim godinama. To sad, moram da budem otvorena, to se dosta promenilo u odnosu, recimo, na 30-40 godina pre. Kontekst u kome se nekada živelo, gde su se ljudi venčavali dosta mladi i vi imate te ljudi da su i danas posle 50-60 godina braka slave. Često se sada u ovom kontekstu i, recimo, u poslednjih 20 godina dešava da je to upravo prioritet, da se ljudi razvedu, da to bude razlog razvoda, da su se sklopili brak jako mladi sa 19-20 godina i da tada su, da su se toliko promenili kroz život da više nisu oni isti ljudi koje su oni izabrali. Zatim razvod roditelja. Ako je neko od partnera imao ili oba često, razvod roditelja ili su roditelji imali na neki način disfunkcionalan brak, to se zove takozvani transgeneracijski prenos obrazaca i porodični terapeuti kada dođete na seansu, oni vrlo često umeju da nacrtaju taj genogram i neke stvari kada nacrtate genogram i to ponudite klijentima, nekad klijenti sama činjenica da vide šta su preneli iz odnosa sa svojim roditeljima, kažu ali ja ne želim ovako da živim i to promene i to može da bude velika, velika pomoć za terapiju, da ljudi ostvare jedan ogroman uvid i da pitaju kako je ovo da promenim, ja mogu ovo da promenim. Sve može da se promeni. Retke su stvari koje ne možemo da promenimo. Zatim, ponovni brakovi, a to je ako se desi da se sklopi drugi ili treći brak, da se čovek razvede ili žena, pa sklope nov brak. Takvi brakovi po nekim istraživanjima, ovo su sada istraživanja što ja govorim, po nekim istraživanjima oni su nešto podložniji razvodu. Zatim, brakovi koji su sklopljeni sa predbračnom trudnoćom, odnosno gde je trudnoća bila razlog zašto je brak sklopljen. Zatim, brakovi bez dece. I zabavljanje pre braka koje je trajalo jako dugo. Nekada u nekim relacijama, kada dođu na terapiju, vi čujete da su se oni, recimo, zabavljali 8, 9, 10 godina i da kad su stupili u brak za 2 godine su imali više bračnih kriza nego što su imali za 10 godina veze. To je zato što su dosta dugo proveli u vezi, vrlo često, pogotovo ako su bili u studentskim danima. Mi se dosta promenimo u tom nekom kasnom adolescentnom periodu, tako da to može isto da ima veze. Možemo dalje. Razlozi koji mogu da doprinesu. Ja sam ovde napisala različitosti i sličnosti među partnerima. To imam jedan tekst koji sam napisala na Facebook stranici moje se nalazi, o tome koliko je važno da su partneri različiti ili slični. Postoje različitosti koje su pomirljive. Mi smo inače biološki različiti. Znači, muškarci i žene, hormonski, razlikujemo se stavovima, uverenjima, načinom funkcionisanja. E sada, kakve su to različitosti koje mogu da doprinesu da budu drastične? Kada partneri imaju razliku u obrazovanju, da odmah kažem, razlika u obrazovanju ne mora da znači da zato što jedan partner ima fakultet, a drugi ne, ili jedan doktor nauka, drugi nije,
da to može biti problem. Problem su interesovanja koja iz toga izlaze. Ako partneri i nemaju isto obrazovanje, ali su njihova interesovanja takva ili imaju takvu širinu da, recimo, navešću primjer, jedan partner voli da čita knjige, a drugi voli da peca. Ovaj kada čita knjige, on kaže dobro, to je njegov način da popuni vreme. Ovaj kada peca, kaže dobro, to je njegov način da popuni vreme. Ali ako partner misli da je pecanje gubljenje vremena ili drugi partner misli da je čitanje knjiga gubljenje vremena, to je velika i drastična različitost. Recimo, primjera radi, uzela sam čitanje i pecanje. Banalne stvari. Znači, mnogo je važno koliko su njihovi sličnosti. Poželjno je da partneri imaju sličnosti u čemu? U interesovanjima, u obrazovanju, u stavovima, u vrednostima, ili da bar imaju približno, mi ne možemo biti isti ni sa kim, ali da bar imamo približno interesovanja i približne vrednosti, to je jako važno. I da imamo približne stavove i uverenja kada su u pitanju relacije. Očekivanja od relacije i od partnera su takođe presudna. Nekim ljudima je jako teško ispuniti očekivanje. Mislim da će Stevan o tome malo više da govori kasnije. Očekivanja od partnera treba da budu realna. Nekim ljudima nijedan partner sa kojim su bili, recimo, dođu na terapiju i kada otvorimo to, tri partnera za redom uvek su imali isti problem da nisu ispunjene njihove potrebe i očekivanja. To se zove kompulzivna repeticija pri izboru partnera. Mi svi ponavljamo svoje ponašanje. U odnosu sa roditeljima formiramo obrasce ponašanja i attachment. Mi ih kroz život ponavljamo. Postoji nešto što se zove, o tome, to je široka priča za danas i prevazilazi ovaj susret, o traumatskom vezivanju, o odnosu sa roditeljima, o strukturi ličnosti koja se stvara i o našim mehanizmima odbrane. To su vrlo važne stvari za relaciju i to je nešto što takođe može da bude razlog raskida veze ili prekida braka. Možemo dalje. Razlozi koji takođe mogu da doprinesu. Konflikti i način rešavanja konflikta. Izuzetno važan. Ne znači da neko u braku neće imati nikada konflikt. To je nemoguće. Ne možemo da živimo sa nekim i da nemamo konflikt. Prosto to nije prirodno. Suština je kako ga rešavamo, da li ga rešavamo ili ga ostavimo pod tepihom kao da se pravimo da se nije desio i da li postane maligna komunikacija. Znači, da li se formira maligno ogledalo. Kako se formira maligno ogledalo? Da li ste nekad videli dve osobe koje se svađaju toliko da više samo govore jedna drugoj ružne epitete, da urlaju, da viču? To je zato što dođe do jednog malignog ugledanja. Svi mi imamo lepši deo i onaj manje lepši, da ne kažem ružni. U takvim komunikacijama, kad ljudi tako žustro uđu pa počnu da se svađaju, oni prestaju da vide onaj bolji deo, gube empatiju i vide samo onaj ružniji deo. I to je uvek obostrano. Znači, maligno ogledanje u komunikaciji je uvek obostrano i to je česti razlog problema u braku i u vezi. A to je kada uđu u konflikt, znači nije problem konflikt kao konflikt. Konflikti su dobri ako se iz njih nešto nauči, ako oni nešto promene, ako obe strane mogu da doprinesu da u taj konflikt uđu, pa recimo racionalno, da kad se smire stvari, da vide kako mogu drugačije da razgovaraju o tome. Ako uđu u maligno ogledanje, to je problem. Zatim ponavljanje interpersonalnih odnosa iz nuklearne porodice. To je, već sam rekla, treći put i da se ne ponavljam, to je kompulzivna repeticija, odnosno ponavljanje odnosa koji smo naučili sa roditeljima, mi ga ponavljamo sa svim drugim ljudima, pa i sa partnerima. Tako transgeneracijski unosimo i brak naših roditelja, znači neke stavove i uverenja koje smo dobili životom u porodici, o braku, o vezi, na neki implicitni ili eksplicitni način unosimo i po meni su problem oni implicitni, odnosno oni kojih nismo svesni i koji nisu nigde istaknuti. I projektivna identifikacija među partnerima, to sam napisala. Projektivna identifikacija je preverbalni način komunikacije između majke i bebe. Znači, preverbalni, pre nego što beba progovori. I ona je vrlo poželjna, to je način komunikacije. E sada, ako u tom razvojnom periodu od prvih godinu dana dođe do začepljenja te komunikacije, ajde da se izrazim plastično, ta projektivna identifikacija postaje mehanizam odbrane. Jedan nezreli mehanizam odbrane. E sad, mi svi to radimo i svi imamo na neki način koristimo tu projektivnu identifikaciju. Ako je ona dominantni način odbrane, to je, govori o stanju čoveka, ali takođe isto, projektivna identifikacija među partnerima koja nastaje u konfliktu
je od velikog značaja kako će se rešavati konflikt. Kada dođe do proaktivne identifikacije, tada često dođe do malignog ogledala i oni vrlo često taj konflikt reše ili razvodom ili dođu na terapiju. Najveći broj parova dolazi zato što kažu da se svađaju stalno i da jedino komuniciraju tako što se svađaju, a to je upravo zato što vide samo onaj ružniji deo i gube empatiju. Terapija služi da govore otvoreno o svojim osjećanjima. Mi vrlo često kad se na nekog ljutimo kažemo zašto si to uradio, nemoj tako da se ponašaš, povredio si me, ovakav si, onakav si. Ne kažemo sada se zbog ovoga osjećam, ne kažemo kako se osjećamo zbog toga, nego napadamo tu drugu stranu. I to je problem. Terapija služi da partneri jedno drugome kažu kako se osjećaju kada čuju od svog partnera neku uvredu ili neku etiketu. Ti si nesposoban, ti si luda, ti si pokvaren, ti si bezobrazna i tako dalje i tako dalje. Možemo dalje. Ja sam vas pitala da kažete, vi ste ovaj velikim delom izneli. Šta se dešava kod prekida relacije? Ovo upravo govori, ja nisam znala šta ćete vi reći, ali govori o nekoj našoj komunikaciji, taj brainstorming najčešće služi... Da li me čujete? Da. Nešto se dogodilo na mom računaru što... Izvinjavam se, ovo se prvi put dogodilo, evo uspela sam da ostanem. Jel me čujete sada? Da, sve vreme. U redu, nešto se dogodilo, iskočilo je nešto u vezi ove aplikacije, pa zbog toga. Šta je ono što se javlja kod partnera? To je tuga, ljutnja, bes, krivica, razočaranost, osjećaj da je osoba doživjela izdaju. To su sve stvari koje mogu da se dogode i koje se događaju kada, kada su u pitanju prekidi relacije. I vi ste velikim delom to izneli. To upravo govori o jednoj važnoj stvari, a to je da mi na neki način doživljavamo i imamo osjećanje u vezi prekida relacije, čak i kad nam neko o tome govori. Izvinite, ja moram da proverim svoju tehniku, nešto se dešava. Evo, samo izvinite, minut jedan. Ja te čujem skroz normalno, mislim da te čujemo dobro. Izvinjavam se, morala sam da proverim nešto, internet u redu, drago mi je da me čujete. Mogu da nastavim? Možemo da. E, dobro, hvala, možemo dalje. Sljedeći slajd. Slajd. E, ovdje je ono što sam rekla, njen i njegov raskid ili razvod. Svaka strana ima svoj razvod ili svoj raskid. I muškarci i žene. Ili ako su homoseksualni parovi. Znači, sa obe strane, i zapamtite, to i tako zovemo, njen i njegov razvod. Ili svaka strana ima svoju stranu priče od koje ne odstupa. Ono što je važno da znamo, da kao što osoba koja se na neki način, koja ne želi da izađe, odnosno uvek jedna strana potencira izlazak iz braka, ili iz relacije. Retko da se to dešava, da to bude najmanji broj su oni koji su sporazumni, da obe strane žele. I nekako ti koji se raziđu sporazumno, i ako imaju decu, to bude mnogo, mnogo jednostavnije za decu. I ako kažu zajedno decu, to već govori da su uspešno ušli, da će uspešno ući u tu razvojnu fazu razvoda i da će je prevaziti. Obično se to dešava. Obično su komplikovani razvodi kad jedna strana želi, druga ne želi. Odnosno, jedna strana želi da izađe ili se desi da dođe do izvanbračne veze. Ili samo jedan partner se spakuje i ode. Drugi ne želi. Onaj koji ostaje, znači koji nije želeo, se osjeća ostavljeno, osjeća se napušteno. Osjeća se, tada se otvore sve naši gubici, svi naši odnosi u kojima nismo dobili ono što smo želeli. Sve emocije koje smo ostali gladni, čini mi se, tada se pojačaju. Pa se pojača i bol i patnja. Naravno, u zavisnosti od onog našeg emocionalnog atačmenta i naših odnosa, kako smo obrazaca ponašanja, uverenja, stavova, mi onda pristupamo pa se kod nekoga javlja enormna tuga, neko čak uđe u depresiju, pa dobije i terapiju da pije. S druge strane, osjećanja osobe koja izlazi iz braka, osjeća se kao izdajnik, kao pokvarena osoba, kako je otišao, kako je napustio, takođe osjećaj kaže da se guši, da ne može da diše, da ne može da opstane. To su sve osjećanja onih koji izlazi iz braka.
I ako sad pogledate, oni zaista imaju njen i njegov razvod. Jer je svako od njih izašao sa različitim emocijama. Onaj ko ostaje, ko ne želi da se razvede, on ostaje sa time da je ostavljen. A onaj ko izlazi, ko je žele, on se osjeća kao ostavljač. Pa se tu otvaraju neke druge naše relacije u životu koje dodatno komplikuju priču kako to doživljavamo. Možemo sljedeći slajd. Ovdje sam posebno istakla, pošto ja radim sa adolescentima, i nekako dosta često se dešava da kada su adolescenti u pitanju, pogotovo ovi mlađi adolescenti, to znači srednjoškolci, nekako se čini mi se dešava da mi smo kontekst koji vrlo lako kaže, no dobro, nemoj da plačeš, ajde sad, šta ima veze, pa nije to ozbiljno, pa vi ste mladi, pa nije to bilo ni pravo, nije bilo ni važno. U tim momentima to jako boli. Prva stvar, adolescenti, to zato što su mladi, ne znači da su njihova osjećanja manja. I to što je neko mlad se rastao, ne znači da se manje loše osjeća zbog toga. Ono što u tim momentima je mnogo važno, da li ste mama, tetka, prijateljica, drugarica, nebitno je. Važno je da validiramo osjećanje, a to da pokažemo, da vidimo da je toj osobi važno i da je razumemo. Da razumemo kako se osjeća, da budemo tu i damo podršku. Vrlo je pošteno reći, znaš, ja sada ne mogu da sedim sa tobom i da slušam kako plačeš, ne osjećam se dobro sa time. To je poštenije reći nego reći, ma ajde budi pozitivan, gledaj to sa pozitivnije strane, ne trebaš da budeš tako tužan, to nije tažno, ne, šta će ti tuga, ajde izađi večeras u kafanu da se napijemo, to su sve, ili ajde da izađemo večeras koga šiša, to su sve stvari koje jako, jako minimiziraju osjećanja kod prekida relacije. Dakle, adolescenti jednako mogu patiti, to zato što su mladi, ne umanjuje njihovu patnju i tugu zato što je prekinuta relacija. Također, bilo je dosta pitanja kada smo bili u izolaciji, kako se odnositi prema recimo vezama, bili smo u izolaciji, pa ne znam, 3 dana ne izlazimo, a on želi da vidi devojku ili ona želi da vidi dečka. Ja sam uvijek savjetovala, pa dobro, dajte im da ga vide. Pa kaže, kako? Ja kažem, pa ne može. U izolaciji smo ograničeno kretanje. Ja kažem, ili imate Zoom, ili imate Skype? Pa kaže, imamo. Ja kažem, dajte im da pričaju na Skype-u. Dajte im da se vide na Skype-u. Pa pričaju telefonom. Ja kažem, to nije isto. Dajte im taj video poziv, dajte im taj Skype. Dajte, pustite, omućite im da možda zajedno na tom Zoomu pogledaju nešto zajedno. To ume da na neki način oporavi. Prema tome, čak i kada su mladi ljudi u pitanju, često sam na terapiji, imam adolescenta sa vezom koju taj adolescent ima. Čak i ako vam se taj izbor ne sviđa, kao roditeljima ili kao prijateljima, ako mislite nekom da pomognete time što ćete ga napasti, time što ćete mu reći da je taj partner loš, vi tu osobu gubite za saradnjom. To se doživljava kao izdaja, kao nešto loše, kao nevoljenje u tim godinama. Tako da, nekad i kod starijih. Tako da tu treba biti oprezan, treba validirati nečije osjećanja i razumeti. Poštenije reći ja ovo ne mogu, nego reći, pa znaš, nisi tako tužan. Pa nema razloga da budeš tako tužan, ne treba da se tuguje. To je poništavanje nečijeg osjećaja, da se osjeća možda ostavljeno, napušteno, i to može da bude veliki problem kod adolescenta. Možemo dalje. Na temu onog mog da se nešto mora, ja inače mnogo volim Miroslava Antića i u njegovim stihovima i njegovim pesmama ima dosta repta i KBT-a. Kaže, smislit ću ti nove ptice, izvinjavam se opet nešto s mojom tehnikom. Jel me čujete? Da, čujem. Dobro. Smislit ću ti nove ptice, nove snove, nova mora. Hoću ono čega nema, samo nemoj ovo što se mora. Mnogo relacija se zasniva da nešto mora. Kada nešto previše postane da mora, postane, čini mi se, i teško i ne postane nefunkcionalno. Možemo dalje.
Pogledat ćemo jedan klip koji traje minut i po i posle toga imam jednu poruku za vas koju ćete sami pročitati i od mene za moju prezentaciju toliko danas. Evo, Stevan će vam pustiti klip. Ja sam ostavio link do ovog klipa tu u čat. Jer sad zapravo, dobro, treba da promenimo ovo što se šeruje. Ajde, budite mi da pustimo sad. Znači, stopiram to. Ako može, Stevane, ako ne može. Samo moment. Sad bi trebalo da vidite. Young man, why are you eating that fish? Because I love fish. You love the fish. That's why you eat it. He said, don't tell me you love the fish. You love yourself. And because the fish tastes good to you, therefore, you take it out of the water and kill it more. So much of what is love, right, is fish. Right? And so, young couple falls in love. Young man, young woman fall in love. What does that mean? That means that he saw in this woman someone who himself could provide him with all the physical and emotional needs. And she saw in this man somebody she feels that she could write. That was love. Everything is looking out for their own needs. It's not love for the other. The other person becomes a vehicle for my gratification. Too much of what is called love is fish love. And external love is not on what I'm going to get or what I'm going to give. We had an ethicist, Rabbi Dessler, who said, people make a serious mistake in thinking that you give to those who you love. And the answer is, the real answer is, you love those to whom you love. And the point is, if I give something to you, I invest in myself. And since self-love is a given, everybody loves themselves, now that part of me has become in you, like there's part of me in you that I love. So true love is a love of giving, not a love of receiving. Odlično. To je sve, tako. Sad te ne čujemo. Ima jedan slajd još na prezentaciji. Samo da vratim onda to što se šeruje. Vidite slajde, tako. Za sve vas koji ste danas slušali, niste me prekidali, nadam se da ćete sad imati kad Stevan kaže pitanja, volela bih da razgovaramo i da čujem vaš feedback, iako sam vas udavila i to je pošteno da mi kažete da vodim računa za sledeći put, sve se uči. Za kraj, od mene za vas Miroslav Antić, koji nam je svima dao poruku kako treba da se nosimo sa raskidima i razvodima. Voleti, voleti, voleti. Od ljubavi se razboleti. Voleti, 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 to će me uvek boleti. Voleti, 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 a kako tome odoleti? Odboleti, prevoleti, šta dalje? Pa ponovo voleti. Hvala vam. Hvala puno tebi. Sad vidite mene. Kako? Ja sam u momentu odlučio da promenim malo koncept onoga što sam mislio, onoga o čemu sam mislio da danas pričamo. Ova Ivanina prezentacija je bila jako sadržajna i ovo njeno predavanje je bilo odlično. Ja sam ovdje se potrudio da zapišem gde sve, da se držimo te niti prosto, samo znači da se tu sad još neke stvari iz ugla nekog drugog psihološkog pravca takođe razjasne dodatno. Pa da počnemo zapravo od
početka. Može, znači, ovde sa strane vi pišite pitanja, pa ćemo, znači, ostavit ćemo baš jedan dobar deo vremena na kraju za pitanja. Taman u skladu sa tim koliko vi pitanja pišete sa strane, ja ću proceniti koliko vremena da ostavimo za kraj za odgovore. Početak, kako je uopšte nastala ljubav? Znači, onog momenta kada su ljudi počeli da se udružuju u grupe i da love, pojačala se njihova hrana. Počeli su da jedu kaloričnu hranu, meso, tako da se stvorili preduslovi da se mozak koji troši oko 20% energije koju imamo, da se razvija brže. E sad, da bi se taj, kao prvo da bi oni se vezali, da bi ostali u toj grupi, pošto očigledno tako lakše preživljavaju i lakše se razmnožavaju i prenose svoje gene, potrebno nešto da ih veže. Ali takođe, da bi se taj mozak razvio, potrebna je nega u prvim godinama koje su najbitnije za razvoj mozga. Potrebna je nega novorođenčeta. Da bi došlo do te nege, takođe, već te potrebe podizanja deteta više nije mogla zadovoljiti samo majka. Znači, potrebno je bilo nešto što će i oca vezati za tu majku i za to dete, da i on ostane tu pored njih. I to nešto što vezuje ljude da ostanu u grupi, da pomožu jedni drugima, i to nešto što veže oca i majku jedno za drugog i za to dete, da bi njega mogli da podignu, to je, znači, ta emocija koju zovemo ljubav. Sad postoje različite vrste, ali, znači, generalno to je emocija koja vam je potrebna, koja vam služi da vas veže za nešto. Suprotno bi bilo ono što zovemo mržnjom, to je želja da se uništi objekt. A ovo je, znači, emocija koja vam služi da se povežete sa objektom. I u to vreme je to bilo jako jednostavno i dan danas je jednostavno tamo gde ljudi žive u zoni preživljavanja. Znači, tada su bili u zoni preživljavanja i to je ono što im je pomagalo da se spasu. I dan danas, znači, čak i u Aziji i u Africi, zaljubljivanje je jako retka pojava. Znači, zaljubljivanje i ta neka romantična ljubav, To je pojava koja je nastala u zapadnom svetu i gde god, znači, postoji zona preživljavanja, nema zaljubljivanja. Prosto to je zaljubljivanje i luksuz koji je današnji ovaj savremeni svet nama dozvolio zato što više nismo u zoni preživljavanja. I sad nekako je, znači, od eto te jednostavne i jako potrebne emocije, smo na kraju došli do toga da ovako možda zvuči surovo, ali ja ovaj kažem, nisam surov ja što vam to kažem, nego je surova ta pojava o kojoj vam pričam, došli smo do toga da je ljubav najveći psihološki problem koji postoji. Znači, najveći broj ljudi koji se javlja za pomoć, bar moje iskustvo je tako, ali i u razgovoru sa kolegama i oni to potvrđuju, znači, ljudi su tu zbog raskida, zbog toga što, zbog usamljenosti, što ne mogu da nađu adekvatnog partnera, zbog problema u braku, problema u vezi i tako dalje i tako dalje. Pre ili kasnije to od negde izađe. Zašto kažem da je bilo najveći psihološki problem? Pa, ako nema dovoljno ljubavi u detinjstvu, imate problem. Ako ima previše ljubavi, a premalo discipline, a to je ovaj neki model roditeljstva današnji, vi imate problem. Ako vam ljubav nije uzvraćena, imate problem. Ako ste u vezi, ali osjećate se da gubite deo svoje slobode, imate opet problem, morate se prilagoditi ovom drugom. Ako volite, evo, neko smatra da je opravdano da vas ubije samo zbog toga što vi volite osobu istog pola, znači, opet imate problem. I tako dalje, i tako dalje. Lista tih problema koji se vrte oko ljubavi je zaista jako dugačka. Ako ste zaljubljeni, imate problem. Ozbiljan. Znači, klinička slika zaljubljene osobe, pogotovo kad su to adolescenti, najviše posveća na nešto što zovemo hipomanija. Znači, to je poremećaj raspoloženja. On se nalazi pod šifrom hipomanije F30.0, ja mislim baš. I poremećaj raspoloženja gde je neko pun energije, ne mora da spava, ne mora da jede, jednostavno presrećan,
I to je otprilike neka klinička slika koju vi imate kad je u pitanju zaljubljena osoba. I veliki broj nesporazuma zapravo potiče od toga što ljudi poistovećuju ljubav i zaljubljenost ili što smatraju prosto da je negde zaljubljenost početak ljubavi. Znači, to su potpuno različita stanja. Zaljubljenost je jedno jako iracionalno stanje, znači gde centri u mozgu koji vam služe da procenjujete namere druge osobe i da kritički razmišljate o nekoj osobi, oni su inhibirani potpuno. I oni su inhibirani kad se radi o deci nečijoj i kad se radi znači, o osobama koje neko voli. I uopšte znači ne mogu da se sagledaju mane i namere te neke osobe, nego prosto znači se vide, ljudi se zaljubljuju u neka svoja očekivanja, u neku formu u koju su na neki način uklopili tu osobu u kojoj su zaljubljeni. Pa sad različiti pravci u psihologiji različito tumače to, kao što kaže ovaj čovjek sa klipa, ne voliš ti zovu za ribu, ne voliš ti ribu, ti voliš sebe, pa ti ovo zadovoljava potrebu. Znači, tog momenta, ja imam još poruke sa strane, kasnije dolazi do jednog otrežnjenja gde osoba počinje da uviđa i one negativne osobine koje neko ima i onda kaže ili da se taj neko promenio, ili da je ona bila slepa, tako to nije mogla da vidi. Pošto je to nešto novo, često bude i fokusirana samo na te negativne ove osobine. I onda vrši pritisak da osobu u kojoj je zaljubljena gurne, da vrati u one okvire onako kako je videla. Zato, znači recimo, kod Junga se to objašnjava nečim što se zove projekcija anime, recimo. Znači, anima je muški princip kod anima je ženski princip koji posjeduje muškarac, a animus je muški princip koji posjeduje žena. Znači to se negde projektuje na partnera i to su znači i naši stavovi i očekivanja i što su to sam isto zapisao znači malo pre što Ivana spomenula očekivanja, znači što su ta očekivanja iracionalnija, neko će biti više povređen onda kad ukapira da ona neće biti ispunjena. Ja to svojim klijentima uglavnom kažem ovako i niko nikad ne pogreši. Znači, ako sa razdaljine od 3 metra, znači, isti su parametri, razdaljina 3 metra, pištolj istog kalibra, u nogu tebi pucaju, pa sad ide. Puca ti provalnik koji ti upao u kuću, pucam ja, evo, recimo, i puca te brat, sestra, otac, majka, kogod, znači, ili partner. Fizički bol će biti isti, ali tako, s potpunosti parametri. Uvek kaže svako ko je preko puta mene jeste tako. A emotivni bol kad će biti najveći, a kad najmanji? Pa kaže, najveći će biti ako mi upuca taj partner, brat, sestra, pa onda ako to uradite vi, odnosno ja, i onda kako to uradi problem. Pa zbog čega? Pa zato što najmanje očekujem da mi tako nešto uradi ova bliska osoba, pa onda vi od koga isto, eto tako, koliko toliko znam da ne očekujem tako nešto. Iako ovako lično mislim da je normalnost nas koji sedimo preko puta je precenjena, izuzetno. I onda ide, znači, provalnik kome je to posao, on ti upao u kuću, upucate i nosi stvari. Znači, šta je onda osobu povređuje? Da li je povređuje druga osoba ili je povređuje njeno očekivanje? Tako da nas povređuju naše očekivanja. I što su ta očekivanja više apsolutistička? Ovo što vam reče Ivana, znači to je to neko moranje, da nešto jednostavno mora ili ne sme da bude drugačije, ako se ta očekivanja ne promene, neko će biti povređen. Dalje imamo, znači, negde ovde sad spisak ovih razloga šta sve može da poremeti vezu. Ali što se tiče zaljubljivanja, samo bih nastavio dalje sa ovim iz ugla ovog pravca, znači Jungovog. Šta se dalje dešava, šta može dalje da se desi? Znači, ako neko ne želi da se odrekne te svoje projekcije, ako ne želi da se odrekne tih svojih stavova i očekivanja i toga nečega što bi on voleo kod te druge osobe, onda to ne ide dobro. A ako uspe da se odrekne toga, onda se dolazi do nečega što se zove očlovečena ljubav.
O, čovečena ljubav je, znači, ljubav kod koje vi drugu osobu ne prisiljavate, ne gurnete u neki okvir svojih stavova i svojih očekivanja, ne je prihvatate potpuno tako kakva jeste. Slično nešto kaže Erich Fromm. Znači, on je ljubav uzdigao na jedan jako visok nivo, filozofski, na jedan jako filozofski pristup ljubavi, i takva ljubav idealna o kojoj on govori je zapravo jako teško se postiže. Kao prvo, on razlikuje ljubav prema sebi i egoizam, to uopšte nije isto. Preduslov da vi volite drugu osobu onako kako treba je da volite sebe. Ne znači da je to, postoji jedna određena energija, ona se zove ljubav i se ja sad mogu da smestim negde. Pa sad ili ide prema meni ili prema tebi, znači aha, manje ljubavi za mene znači više za tebe. Ne, uopšte nije tako. Znači, on kaže jednu jako lepu ovakvu rečenicu, volim te treba da znači u tebi volim ceo svet, u tebi volim i sebe. Znači, to je onda prava ljubav. Ostalo su je nešto što se zove simbiotsko sjedinjenje. I to simbiotsko sjedinjenje se manifestuje kao jedan sadomazohistički odnos. Znači, gde jedna osoba ima taj sadizam, i tu se ne misli na sadizam na fizičko neko zlostavljanje, nego prosto kao namo malo pre gde je pisalo na Ivanine prezentaciji, znači neko tu pritiska, gura, ovaj drugi se povlači i te uloge mogu da se menjaju. I svako od toga i taj koji je u trenutno u sadističkoj ulozi i taj koji je u mazohističkoj dobija nešto. I taj koji je u mazohističkoj, koji je u pasivnoj ulozi, dobija nešto. Znači, on se oslobađa svoje odgovornosti. Kao prosto sluša tog drugog onako kako šta on kaže, to je to banalan jedan primer, i onda pošto ne može da snosi odgovornost za svoje odluke, da njegove odluke uopšte nisu njegove, nego su odluke te druge osobe. I kad sam već spomenuo Froma, zadržao bi se tu takođe na nečemu što on zove tržišni karakter. To je sad baš ovaj klip sa ovim rabinom, on negde baš o tome govori. Znači, tržišni karakter je karakter pojedinca koji je dosta pod uticajem kapitalističkog društva i koji kaže nemoj da daješ više nego što možeš da uzmeš. Znači, ako ti meni, onda ću ja tebi. I to su ljudi koji ne razumeju onu izreku koja kaže nije bogat onaj ko mnogo ima, nego onaj ko mnogo daje. Znači, to je za njih sasvim suludo. I oni će bukvalno sve u ljubavi stavljati na kantar. Znači, to je neki taj tržišni karakter koji se manifestuje onda u ljubavi. I također bih spomenuo i još jedan Fromov koncept, to je modus imanja ili modus bitisanja. On je napisao, mislim da mu je to, zapravo poslednja knjiga Imati ili biti. Znači, gde taj modus imanja koji paralelno sa razvojem kapitalističkog društva se i on razvija, on podrazumeva da ljudi više potpuno su orijentisani na to šta imaju, šta poseduju. To se odlikuje i u govoru. Recimo, on je naveo negde da u nekim jezicima, recimo u 18. 19. veku, neke reči su se drugačije izgovarale, nisu bile u takvom obliku da vi nešto imate. Znate, sad ne kažete idem na trening, kažete ja imam trening, ja imam dete, imam ženu. To je moje. I kad vi sad to preselite na ljubav, onda dobijate i posesivnost i ljubomoru, znači želju da se potpuno poseduje ta druga osoba, što takođe dovodi do problema. Negde logično sad ovako kako sam krenuo, spomenuo bih onda i jedan koncept Alfreda Adlera, s tim što taj njegov koncept sam spominjao i u jednom drugom webinaru. Znači, ne bih hteo da ponavljam ono što već možete da nađete na YouTube-u. Mi smo pre jedno dva meseca, ja i druge jedne dve terapeutkinje, držali smo webinar o partnerskim i porodičnim vezama. I sve to što sam pričao tamo, ja neću sad pričati ponovo ovde. Znači, to imate na YouTube-u, imate na ceo taj snimak tamo. Samo bih spomenuo nešto što se takođe, znači, njegov koncept, taj Adlerov, je da mi svi od malena kroz život težimo ka određenoj moći, i to ovako zvuči malo ružno, zapravo mu je koncept jako dobar. I ja sam to objasnio u tom drugom webinaru i kroz jednu anegdotu koju isto ne bih sada ponavljam, nego bih se usredotočio na nešto što se zove ženski protest kod ženskih neurotičara i ženski protest kod muških neurotičara. Šta je to? Znači, zbog ove zone preživljavanja o kojoj sam pričao, znači zbog tog vremena u kome se
jako cenio fizički rad i onda se cenila fizička snaga i onda su se više cenila muška deca zato što mogu da rade. I za njih se ostavljala hrana, recimo, ako ima malo hrane, onda će da jede muško dete, neće žensko. I tako dalje, znači, zbog te podele rada koja je odavno prevaziđena, stekao se utisak o tom prividnoj manjoj vrednosti žen u društvu, znači ženskog pola. I to žensko dete od negde mora da osjeti kad je malo. Sad, kako vreme se malo menja, možda je ta pojava je sad manje prisutna, ali recimo, znam, postoji ta izreka kad baba kaže ako se muškom detetu nešto jede, kao ono mora za njega da ima, kao to je muško dete. I sad neka devojčica će to da čuje, nije jasno što, znači šta se, pa sad sa mnom nije u redu samo zato što sam žensko. Pa se daje veći džeparac muškoj deci. Pa se, ono imaju veća prava, smeju ono što ne smiju ženska deca i tako dalje, možete tu listu da produžite. I onda se, znači, prosto to manifestuje kao taj ženski protest, koja se manifestuje kao jedna neurozica, znači koja kasnije može da znači da će ili žena težiti kao prvo potpunoj nezavisnosti, uopšte neće ulaziti u brak, posvetit će se karijeri, muškim nekim poslovima, ponašat će se više kao muškarac, može da bude promiskuitetna zato što je to generalno ponašanje koje se smatra muškim, koje je u kulturi favorizovano kod muškarca dok je zabranjeno kod žene. Objasnit ću i to kakav evolutivni značaj ima i zašto je to tako. Također, kad uđe u brak, može da remeti tom težnjom za svojoj moći tu, da se ne osjeća ni manje vredna samo zbog te polne uloge, to je nešto će remetiti brak. A zašto se tu ovde govorimo o neurozi? Pa govorimo o neurozi zato što kada nema realnih osnova za sve to. Znači, nije neuroza kada muškarac kaže ženi, ne znam, ti si žensko, ti ne smeš da polažeš vozački ispit i da imaš auto. To nije za tebe. Znači, kad žena kaže, ne, ja se s tim ne slažem, to nije neuroza. Ali kad je to, znači, iznutra taj, da ga nazovemo, znači, kompleks, onda već govorimo o tom ženskom protestu kod žena, ali takav isti, znači, mehanizam će razviti i muškarac, zato što mu je nametnuta prejaka uloga od strane društva. I on će biti nesiguran isto u toj ulozi, kao, čekaj, kako ću ja sa to da postignem, ja moram da budem, ono su pričali i prošli put kad je pitao nekom zašto više se žene interesuju za psihologiju, znači, to su sve te zabrane koje muškarac dobija, ne smeš da osjećaš tugu, ne smeš da osjećaš strah, ti moraš da budeš jak, ti možeš sam, tebi ne smiju da naređuju, i tako dalje, i tako dalje. I onda to znači, recimo, dođe klijentkinja, lepo izgleda, ima posao, želi da se uda za nekog, taj drugi, on nema posao, ne radi ništa, beži od tog braka kao đavo od krsta, što kažu. To je, recimo, posledica sad ženskog protesta kod muškog neurotičara, koji jednostavno negde ne može da podnese da sad on pored sebe ima tako jaku ženu. On se toga prosto plaši. I to će takođe dovesti, znači, do različitih problema kod muškarca. I oni se manifestuju tako, znači, što se u braku kad su teže za moć, jedni i drugi, guraju, pritiskaju, kao oni malo pre, sadista, mazohista. I šta se, gde sam rekao da ću nešto još da objasnim? Aha, dobro, vratit ću se na to posle. Za ovo, za evolutivni značaj ovog koje ponašanje kome dozvoljeno. Samo da pojasnim, znači, još nešto. Ja sam rekao malo pre, kao suprotno ljubav i mržnja, ali daleko od toga da je između ljubavi i mržnje samo jedan korak, kao što kaže pesma. Između ljubavi i mržnje imate jedan ogroman prostor u kome se nalazi, šta? Moć. Znači, mržnja podrazumeva želju da vi uništite objekt. Ako ga uništite, gubite i sve ono zadovoljenje, potreba koje bi taj objekt vam mogao da obezbedi. Znači, moć podrazumeva da je objekt i dalje tu, ali da vi kontrolišete. I to su onda i ta bolesna ljubomora, i čak to ograničenje moći fizički baš tako izgleda. Znači, kad nasilnik, kad žrtvu hvata u svoju mrežu, on to radi. Znači, ako je žena zaljubljena, ona će, pošto je
zaljubljena, sve slatko i simpatično što druga strana radi, pa jao, pogledaj, pa kako me mnogo voli, ne daje mi da viđem druge muškarce, pa dobro, da, šta pa ima da se gledam sa prijateljima, ja sam žensko. A on mene toliko voli da mi ne daje ni s prijateljicama, samo s njim da budem, to je da, isto jako divno, pa je onda divno i da ne daje se vidjeti s porodicom. Pa onda kaže, što ti ima da radiš uopšte? Ti ćeš da živiš kao princeza, ja ću da zarađujem zemljstvo. To slatko isto izuzetno. Znači, to kad čujete, zvuči možda simpatično, ali nešto s tom rečenicom nije u redu. I nešto sa tim čovekom nije u redu ko će ženu polako gurati ka tome da ona i ostane bez muških prijatelja, bez ženskih prijatelja, bez podrške porodice, bez posla. I onda rodi dete. I onda nema kom da se obrati za pomoć i trpi nasilje. I to je, znači, nije izmišljena priča, to je negde standardni mehanizam. Mi imali smo jedan projekt gde smo radili sa porodicama u kojima su deca trpela nasilje, žene i tako dalje, i vi ćete čuti ovakve stvari. Znači, ja čak i pitam, znam se jednu klijentku pitao, pošto već je došlo do nasilja i sve to, jel ti nekad rekao kao da ti ne moraš da radiš? Pa da, kaže, ja ću da zarađujem za ovo. Ništa. To ti radi, ograničava maksimalno tvoju moć, a jača njegovu poziciju. I to su, znači, ta nasilja, tamo je malo pristalo stajalo u Ivanine prezentaciji, imate nasilje kao razlog za razvod, za prekid veze. Znači, jedno je reaktivno nasilje, reaktivna agresija. Znači, gde postoji trigger, na koji ja opažam kao napad na mene, nekada je to realni napad i ta agresija onda potpuno opravdana kad se vi branite. Nekada je to verbalno ili ko zna koji drugi način i daleko od toga da to nasilje treba da se opravda. Ali koliko toliko, recimo, je razumljivo, kad kaže neko reaguje u afektu. Ali ovdje, znači, mi pričamo, ja sam imao klijent znači, koji je suprug tukao samo na tim mestima gde niko ne može da vidi. To su takve vrste nasilja nekog da to prosto niti se vidi, niti može da se prijavi. To se radi planski, znači to nije reaktivno, to je instrumentalno nasilje, znači služi ostvarenju nekog cilja. Od takvih osoba niti ćete vi da ih promenite, niti će one da se dozovu pameti, a obećavaće, ja neću više nikad, kupit će vam sveće, od njih se beži. Znači, bežanija odatle. Koliko god da ste zaljubljeni, zaljubljene, to jest, pošto je ovo poruka pre svega za nežni pol, od takvih ljudi se beži. Idemo dalje, znači, tu je sve vreme stajalo vezano za komunikaciju. Znači, komunikacija je osnovni problem negde u svakoj vezi, zato što svaki drugi problem se manifestuje kroz komunikaciju. Tako da, pretpostavlja se da negde u KBT terapiji parova oko 60% terapije otpada na učenje asertivne komunikacije. Na učenje komunikacije koja neće biti, kao što je malo prijavno rekla, optuživanje. Ti, već ja rečenicu. Kako se neko osjeća i šta tačno želi. Nekada je mnogo teško da neko kaže kako se osjeća i šta želi i onda očekuje da druga strana sama ukapira i tako dalje i tako dalje. Zapravo, pored poremećene komunikacije, problem može da bude nešto se zove erozija potkrepljenja. To je znači kad ljudi počnu se udaljavaju. Jednostavno, znači, brak, veza, svaka, trpi s probleme i ono kad se ljudi venčavaju, pa kad kaže treba budu zajedno i u dobru i u zlu, s tim što njegoš kažu ovako je u dobru dobar biti. Ali u zlu, znači svaki problem koji ima jedan član ove te veze, nije samo njegov problem, to ima i ovaj drugi. I kad je rečeno, i kad nije rečeno, to se osjeti jednostavno, oni dele svoje probleme. Onda mogu da počnu da optužuju jedni druge za svoje probleme. A problema će biti, rađaju se deca, finansijski problemi, bolest jednog ili drugog člana ili različiti, znači stresovi koje sve ta veza treba da istrpi i ako ona nije od samog početka zdrava, to se onda odražava na vezu. A šta je erozija potkrepljenja? To znači da onda ljudi počnu se udaljavaju prosto i da sve manje i manje pažnjom pre svega nagrađuju ovu drugu stranu. I onda kreće, onda se uključuje taj tržišni element. Aha, pa neću to zato što on nije meni to, jer ona meni nije
kad je pa ona meni kupila poklon poslednje, to što bi ja kupio njoj. Znači, to se prosto ne radi na nekom nivou da neko razmišlja o tome, nego to prosto samo krene od sebe, krene da se kvari atmosfera. I onda imate, što sam još znači, zapisao tu dole za očekivanja, ovi ti iracionalni stavovi zapravo, koji, te greške u mišljenju, kako ih zovemo, znači kad vi u momentu jednostavno ne možete racionalno da mislite i onda donesete neki zaključak o stvarnosti, a taj zaključak ne odgovara toj stvarnosti. I to su znači, te greške, pa to može, to se onda krene da se gomila različiti vidovi nekog negativnog filtera, gde se kod druge strane, znači sad samo primjećuju negativne osobine, zaboravljaju se pozitivne. Kad pitate par koji je na terapiji, šta vas je privuklo kod drugog? Zašto ste vi izabrali ovu osobu da ona bude otac ili majka vašeg deteta i da se verite za ljubav i da se ženite i tako dalje? Ispišite koje osobine to su vas privukle, šta vas je privuklo? I kad taj spisak osobine kad se pojavi, onda oni vide da ova druga strana, znači muž ili žena ili dečko ili devojka, zapravo mnogo malo promenio s vremena. Promenila se naša percepcija, naše viđenje te druge osobe. I to onda ostavlja prostora za rad svakom, znači, i muškarcu i ženi, da razmisle o tome da li se toliko zaista promenila druga strana ili sam se promenio ja. Ako sam se promenio ja, onda znači ima prostora da ja sa sobom ovde neke stvari raspravim. A najčešće ljudi žele da promene ovog drugog. Ovog drugog da promene, da ga prilagode, a pokušaj ponašanja da se menja druga osoba najčešće vodi ka negativnim posljedicama i eto vama problema u vezi. Pa imamo, znači sad, šta smo rekli, temelje za kontrolom, ja sam ovdje zapisao sam još neke stvari. Što se tiče ovih sad tih očekivanja, vi imate, danas mi prosto živimo u jednoj kulturi jednog egoizma i narcizma, gde majke i očevi podižu male prinčeve i princeze, vi to šta je ljubav i šta je odnos učite tu u matičnoj porodici. Iako je detetu svaka potreba mora bude zadovoljena, ne sme da prolazi kroz frustraciju, ono očekuje takav tretman sutradan i od te druge osobe sa kojom će ući u vezu. A u vezi nema mesta za dva narcisa. Nema mesta za dve najpametnije, najbolje, najlepše osobe. Jednostavno, ovo je sad prosto jedno doba to egoizma, narcizma. Ja mislim da je selfie je ovekovečio onako jednu celu eru, poruka koju neko šalje, ja sam dovoljan sam sebi, evo pogledaj, mogu se. Sam se fotografišem, toga nije bilo pre. Tako da tu imate problem, znači gde ne mogu osobe prosto da prevaziđu sopstvene neke potrebe, imaju toliko visoko očekivanje da niko ne može da ih zadovolji, a ne kapiraju da nešto sa njima nije u redu, a ne sa tom drugom stranom. Šta još nismo rekli? Primetio sam da u poslednje vreme dosta ljudi pate od tog od nerazjašnjenih odnosa. Znači, gde nisu tačno, prvo od nerazjašnjenih odnosa, drugo od toga šta traže od toga. Znači, malo to mi pala na pamet jedna izreka kad je Ivan isto pričala, znači da kao konstantno traže nešto da mogu da dobiju i pitaju se zašto. Postoji, mislim, izreka koja kaže nemoj da tražiš od magarca vunu. Znači, vunu daju ovce i ako ti tražiš od magarca vunu, ovce ćeš bez vunu. Vi sad imate ono što se dešava, to je imate neku vezu koja je bez obaveza, isključivo znači seksualnog nekog karaktera, i gde polako, znači sad jedna strana se pita, a što je to samo ovako? Što sad ova druga strana mene ne voli? Ili prosto kroz taj seksualni odnos pokušava da zadovolji ne tu potrebu fiziološku, nego pokušava da zadovolji potrebu za ljubavlje. Znači, to znači tražiti od magarca vunu. Znači, tamo gde je neko ušao u vezu zbog seksa, tamo ova druga strana pokušava da dobije ljubav. A to su u samom startu, znači, vodi ka, to je pogrešno očekivanje i zapravo, kako bismo rekli, te osobe koje traže tu ljubav, oni traže pravu stvar, ali je traže na pogrešnom mestu. Imate neke nerazjašnjene
te, da li smo prijatelji, jesmo prijatelji, ali imamo seks, sve to nekako komplikovano, a ljudi pate u tim odnosima. Znači, to bi trebalo definisati. Nije tačno da ne postoje muško-žensko prijateljstvo, daleko od toga. Imate čak i evolutivno dati jedan mehanizam koji obezbeđuje da je tako jedno prijateljstvo bude samo prijateljstvo. Znači, to se zove Westermeyerov efekt. Da bi se zaštitili, ajde ovako, objasniti celu priču. Znači, imate, statistički bi trebalo da se mnogo češće dešava da se pogodi histokompatibilnost gena između dve osobe, da je takva da oni imaju problem, zato što imaju neke sličnosti u genima. I to je za biologiju, znači priča, neću u to dolazi. I sad se postavlja pitanje kako je to moguće, kako ja mogu da znam kakve gene ima druga osoba, mi piše načelo. I smatra se znači da miris kao draž, to je jako star podražaj, znači miris puno puta zaobilazi prag svesti. I onda kaže, imate to i u našem govoru, kad nekog ne volite, nešto vam nije baš kako treba, vi kažete nešto, ne mirišem ga nešto. Znači, pretpostavlja se da vi ispod praga svesti potpuno, niste toga svesni, znači osetite miris neke osobe i da taj miris može da vas seksualno odbije ukoliko vaši geni bi bili takvi da vaše potomstvo može da ima problem. Taj mehanizam se aktivira kod dece koja odrastu zajedno do 6. godine, to je pre svega i zaštita od incesta, znači odrastaju zajedno braća, sestre, ali takođe i usvojena deca ili deca koja odrastaju zajedno kao što su ono jevrijski kibuci malo. Znači, kod njih se razvija taj mehanizam koji će omogućiti da oni mogu da budu prijatelji celog života, bukvalno kao brat i sestra, a da seksualno ne privlače jedni drugi. Znači, do 6. godine ako provode vreme zajedno. I da, malo smo skrenuli s teme, ali ok, mislim, interesantno je, korisno je znati. I s obzirom da je evo već po osama da imate pitanja, ja bih ovde stao sa mojim ovim izlaganjem, da vidimo pitanja i da pokušamo da odgovorimo što bolje na ta pitanja. Nadam se da je to ok. To je koje je prvo pitanje. A i ovo što smo pričali sad, ovo su uzroci. Ja, samo da spomenem dva minuta bar neke posledice ovaj raskida. Posledice moraju da postoje. I posao psihologa, terapeuta, kako god, nije da vas zaštiti od stresa, nije da vas zaštiti od patnje, jer su stres i patnja neminovni u životu. Ali ima posao je da vas zaštiti od stresa i od patnje koji ste možda mogli da izbegnete. Da izbegnete time što ćete promeniti obrasce svog ponašanja i obrasce svog razmišljanja. Obrasci razmišljanja koji će vas dodatno ugroziti posle raskida, to je nešto što sam spomenuo kao greške u mišljenju, jedno od njih je nešto zovemo personalizacija, znači krivica, preuzimanje odgovornosti na sebe. Pa ja sam kriv za to što se desilo. Iako je svaka komunikacija, svaka veza dvosmerna ulica, ja sam kriv za to. Imate predviđenje budućnosti, mislim oni to kad ide u budućnost, kaže, pa ja više nikad neću biti srećan, to je to. Znači, evo, ovo sam sad propustio, šta ako nikad nikog ne nađem? I uznemiri se. Imate to moranje kao grešku u mišljenju koje kaže ovo nije smelo da se desi. Moralo je da bude drugačije. Ja sam ovo morao da primetim i da znam. Ova prva greška će vam pojačati tugu zbog krivice. Ova druga će vam pojačati strah zato što procenjujete da vam preti opasnost. Da vam preti opasnost da u budućnosti više nećete biti srećni. Ova treća će izazvati bes zato što procenjujete da vi sami se ne ponašate u skladu sa nekim svojim pravilima. A to je još gore. Kad sami prekršite sopstvena pravila neka i imate taj ceo miks ovoga, pogotovo kod nekih osoba koje su bukvalno zavisne od nekog odnosa. Znači, osete potrebu za nežnošću, za ljubavlju, ali idu kod nekog ko možda to ne može da im zadovolji, ali može ovaj neke seksualne potrebe i to se kaju kao pa što sam ovo uradio, što sam ovo uradio. Ali vaš organizam će, kad se osjećate loše, zapamtiti ono prvo što mu je pomoglo, tu nagradu, a posle toga, naredni dan što se osjećate loše, narednih 5 dana, to je drugo nešto. Znači,
Tuga se uvek javlja kad procenite gubitak, tako da ako što vi više preuveličate taj gubitak, to će tuga biti jače. I tu znači se javljaju sad neke misli koje su potpuno iracionalne, kao to je koliko sam ja vremena bacio sad. Sad sam vreme ja bacio, niz vodu sam pustio. Kao da u, to, u mom životu sad kad sam raskinuo vezu, a veza traja recimo 3 godine, kao da se neko sad uzeo ovako film i isekao ovako te 3 godine iz tog filma i to nema, tu se mi izgubio vreme. Znači, pa čekaj, pa te 3 godine čim si ostao u toj vezi, znači da je tu bilo lepih stvari. A da je dobro to što se desilo i nešto lepo. Znači da desilo se nešto vredno. Ja imam običaj da pitam klijente, šta ti više žao? Sad kad kreneš kući, ti više biti žao da izgubiš 200 dinara, ti spadne iz džepa ili 2000? Pa 2000. Pa što? Pa da što su vrednije? Znači, okej. Okay. Proživeo si nešto što je bilo, što je vredno te tuge koje osjećaš sad. Nije, to je sasvim prirodno da se neko osjeća tužno posle ovaj, takve vrste gubitka. E sad idemo na pitanje stvarno. Imamo dosta pitanja, Stevane, da znaš. Mnogo, imam i neka privatno koja sam dobila. Aha, pa ja njih nisam video. Ostaćemo ovaj, i malo duže, ako ljudi mi interesantni, napred dana. Ja se uvijek posle raskida osjećam iskorišćeno i povređeno, a druga strana čini mi se kao da odmah nastavi svoj život i srećna je. Ajde, samo odmah da stanemo ovde. Znači, preporuka posle raskida. Psihološka preporuka. Znate koja? Znači, dok se vi ne stabilizujete emocionalno, vi ćete emotivno reagovati na okidača. Preporuka je izbjegavanje okidača. Znači, nema broja telefona, Vibera, Facebook profila, Instagram profila. Znači, nema praćenja te osobe. Jer ćete upasti u ovu grešku u mišljenju. Znači, to pogotovo sad imaju mlađe osobe, adolescent, kaže, pogleda, pa svi srećni osim mene. Samo ja sam tužan u ovom svetu, ja pogledam svi srećni. Ja pitam se, pa dobro, kako ti znaš da su svi srećni? Pa vidiš kako su srećni na Instagramu. Pa je tvoja slika na Instagramu kakva, jesi ti tužan to? Pa ne, ali ja se pravim. Pa kako ti znaš da se oni ne prave? Znači, ta druga osoba može da pati iznutra, ali to neće pokazivati. Ako napravite 5 fotografija, nećete pokazati ono najružnije. Ako odete u inostranstvo da radite prljav posao, nećete se slikati dok radite prljav posao, slikat ćete se kad izađete u grad. Trudit ćete se da pokažete najbolju verziju sebe drugima. I to vam je isto evolutivno dato. Oni koji su se trudili na taj način, bili su hrabri, osvajali ovaj suprotni pol, prenosili svoje gene, postoji istraživanja koje to pokazuju. Ako ljudima pokažete 3 fotografije, jedna na kojoj su baš oni, jedna na kojoj su kao 10-20% ružnije izgledaju, photoshopiraju ih namerno, i jedna na kojoj izgledaju lepše. I sad merite njihovo vreme reakcije. Kad im pustite mnoštvo fotografija, kad će, koju će najbrže da primete? Šta mislite, koju fotografiju da ove 3 ljudi najbrže primete? Ovu gde su najlepši. Tako oni vide sebe. Vide uvek sebe malo bolje nego što jesu. I to će se potruditi da vam pokažu. I još ako su ljuti na vas, iz inata će se potruditi da vam pokažu da ne pate uopšte. Vi ne možete znati ta osoba sa te druge strane da li pati ili ne. I zato, lepo ste ovdje napisali, ja se osjećam iskorišćeno i povređeno, a druga strana čini mi se, znači čini mi se i jeste tako, to su 2 različite stvari. To mi se ponavlja sa nekoliko veza, da li je to ono životni skript ili nešto drugo. Znači životni skript podrazumeva da ste vi još kao malo dete doneli odluku o sebi, drugim ljudima i svetu i onda sad samo podsvesno srljate u to da tu svojim odlukama, svojim ponašanjem, svojim mišljenjem da tu odluku ponavljate. To što se vam veze raskidaju možda ima veze sa životnim skriptom. A to što vam se čini da druga strana je takva da ona nastavlja odmah, to ne možemo da budemo sigurni zato što ne znamo da li je zaista tako ili druga strana gubi. Ja sam samo htjela da dodam, izvini, moja si završio za ovo pitanje, samo sam htjela da dodam. Ja sam htjela da pitam da li imaš nešto. Samo sam htjela da kažem, znači sve ovo što je rekao Stevan na ovo pitanje, da ne čitamo ponovo, sve apsolutno, s tim što sam ja ovdje čula, kada sam čitala, više puta sam se vratila, osjećam se iskorišćeno i povređeno. Povređeno, to je, o tome smo pričali, to je stvar emocija kad uđemo u tugu i tako dalje. Ali ovaj deo gde piše osjećam se iskorišćeno.
To je deo koji je vredan razmotriti i to može da bude deo obrasca koji prenesemo da se tako, da kada se na neki način uložimo, a dobijemo nešto drugo, mi se osjećamo iskorišćeno. To osjećam se iz svake veze iskorišćeno, to jeste jedan deo ponavljanja, zato što se nešto u tim partnerkama, što je isto bilo, podsvesno kako biramo partnere, znači nešto smo nesvesno izabrali ponovo. Mislim, navešću jedan primer, ljudi se razvedu, i nađu partnera koji je drastično različit. Šta to znači? Imali su partnera svojih godina, sad je partnerka 10 godina, 15, 20 mlađa, lepa, plava, njegova žena bila bivša crna, drastično drugačija, ova nije studirala, jeste studirala. Na kraju se dođe do toga da u vezi se opet desi da kaže nisam ispunio nečije očekivanja, primera radi. A kaže, one su drastično različite. Nisu. Te dve žene su imale nešto na osnovu čega ih je on izabrao na isti način i nešto što je u njegovom ponašanju se ponovilo. Dakle, ovaj deo kad kaže osjećamo se iskorišćeno, tu je nešto što se ponavlja i to je nešto što bi moglo, naravno, na čemu može da se radi. Izjednačavanje toga, osjećam se tako i zaista jeste tako. To je greško mišljenje. To se zove emotivno zaključivanje. Zaljubljivanje je jedno veliko emotivno zaključivanje. Samo zato što ja nekog volim i zato što mi se čini da je on divan, jeste on je zaista takav. Kao ovde, znači, samo zato što se ja osjećam iskorišćeno, to ne mora da znači da sam ja zaista iskorišćen. Znači, u toj vezi ne bi ja ni bio tu da nisam imao i nešto ja od toga. Pa isto da naglasimo da su osjećam se na određeni način i činjenica je da je to tako, to su dve različite stvari. Ivana, pitanje za tebe ovde isto. Evo, samo da scrollujem, pošto ima dosta, pa aha. Evo, od pitanje, odlično izlaganje Ivana, vrlo jasno i precizno. Ja se zahvaljam za kompliment. Pitanje za mene kaže ovako, pojasniti još malo utrougljenost između među partnerima koja prethodi izvanbračnoj vezi i slično. Izuzetno je značajno i puno pomaže da na vreme svako osvesti tako nešto kod sebe. Hvala. E, ovako, videla sam to pitanje i ovo je baš pravo pitanje za ovaj sistemskog terapeuta, to jeste. I hvala što ste me pitali, ja nisam imala vremena, ne može sve da stane, a trudila sam se i da se nekako suzdržim, da ne gnjavim previše. Ovako, utrougljenost, jel sad moram da pojasnim šta znači utrougljenost, da bude jasno. Da li je neko nekad od vas imao nekog prijatelja s kojim treba da ide na kafu, ali kaže, ja moram da zovem ovog trećeg, zašto? Nešto između nas dvoje ili između nas dve, treba mi ovaj treći da se to ne pretvori ili u svađu, ili u davljenje, ili ne znam mu šta. E, pa tu treću osobu kad pozovete, između njih se smanji tenzija ili između njih dve i onda oni funkcionišu. E, to se isto ponavlja i u partnerskim odnosima. Partneri, kad kažemo u trougle, znači njima treba nešto što smanjuje njihovu tenziju. Pa to obično počinje sa time da je jedan partner prezaposlen, da je stalno na poslu, da stalno ima puno posla, a drugi partner je kod kuće ili ima posao koji ne zahteva toliko investiranja. Pa onda se nekada dešava da oni to što nisu zajedno, na taj način regulišu svoju bliskost i distancu. Znači nisu u stanju da o tome govore ili da naprave distancu ili da kažu da im je nešto previše, pa onda kažu nisu zajedno zbog posla, pa postave prvo posao. Znači posao zauzima veliki deo odnosa. Pa onda tu dolaze deca. Znači, ako ste nekada čuli, evo mi smo prošli, mislim da je Stevan imao u ponedeljak ili u sredu kad sam se ja pridružila webinaru, pa smo pričali o hipohondriji, pa je bio jedan od primera. Kad smo pričali, da li ste nekad videli u domu zdravlja da dođe dete koje boli ga grlo, boli ga stomak, a ništa, sve mirno, sve u redu. To su obično deca koja su visoko utrougljena. Roditelji kad su zajedno, među njima je toliko velika tenzija o kojoj ne govore. I onda dete pokupi nešto u tom podsvesnom obrascu da ima potrebu da spoji svoje roditelje i onda se to dešava. Naravno, to se dešava i kada deca imaju lošu ocenu u školi, lošija postignuća i poremećaj u ponašanju ili kad se dete vrati na prethodni nivo ponašanja. Primera radi, dete u prvom razredu se upiški u krevet. To se dešava. Može da bude posledica što je krenulo u prvi razred zato što je pod stresom, ali može da bude i razlog porodični sistem. Može da bude i neki deo psihološki. Ali znači sve ono što nekako u odnosu čini da partneri, da se među njima smanji tenzija i da ostanu zajedno. Dete zna kad se razboli da će roditelji zajedno da brinu. Znači, dete ih na neki način spaja. Tako deca kasnije postanu identifikovani pacijenti, u smislu ako dođe do toga, oni vrlo često završe na terapiji jer dete ima problem u školi, jer dete ima problem u socijalnim odnosima, u vrtiću, agresivno je ili ne uči, ili tako dolazi do neke krađe, ili nestaju stvari iz kuće, znači na mnogo načina.
Obično partneri, ne mora da znači, znači ništa nije podmoranje, što smo rekli, ali se dešava da partneri obično prvo utrogljavaju posao, pa onda dete, ne mora dete da ima ispad u ponašanju, ali jedan partner je prezaposlen, pa onda, ne znam, stalno, samo zajednički trenuci su kad je tu dete, pa se sve stavlja pod to da je to pod detetom, pa zato što je dete malo, pa se malo sa time i preteruje, pa onda dete nigde ne ide bez njih, pa svuda idu sa detetom, pa nemaju svoje trenutke za nežnosti i onda dođu do toga, obično u takvim vezama gde se puno utrougljava, znači, posao, gde su obično razdvojeni prvo zbog posla, nikad ne razgovaraju da u stvari, kako se osjećaju zbog toga, zašto on ima potrebu ili ona toliko da rade, da se izuzmu iz te veze i na kraju dođe do pojave izvanbračne veze. Znači, kako bih vam rekla, i treba imati jednu stvar još u vidu. Mi svi imamo neku strukturu ličnosti. Postoje ljudi, svako od nas ima i neki način ponašanja. Pa sad postoji nešto što se zove samo žrtvujuće ponašanje, a postoji nešto što se zove i narcisoidno ponašanje. Mi svi imamo dozu zdravog narcizma, znači i na nekom smo kontinuumu, pa imamo u mehanizmima odbrane možda nešto narcisoidno, pa u svojoj strukturi. Kad kod nekoga u strukturi dominira taj narcisoidni deo, obično se dešava također, to bude poprilično umešano sa time, da taj partner onda i prevari ili partnerka svog partnera. E sad, imate ljude koji znaju da ih partner vara, a ostanu, čekaju da im to partner kaže, pa brinu kako će partner da reaguje, pa im bude žao kad se posvađaju, kad saznaju. To je deo samožrtvujućeg ponašanja koji se uči u porodici. Znači, i onaj narcizam i samožrtvovanje učimo kad smo deca u svojim primarnim porodicama. Nadam se da sam ovako uspela da odgovorim, izvinite ako sam odužila, ali ovo me baš onako povuklo, ovo je lepo pitanje, kvalitetno. Hvala što ste ovo pitali. Znači, utrougljenost, znači, ta treća, to je nešto treće u vezi što pomaže da se ovo dvoje bolje trpe. Ako sam dobro razumela. Da. I sakriva problem. Da. To je ono kad kažeš, jao, zvala me na kafu, ajde, molim te, idi sa mnom i ti, nekako lakše kad si ti tu. Evo, ovdje sad, ja bih dva pitanja povezao, zapravo jedno je bio komentar sam ustanovo da građam gde je. Jako mi je zanimljivo ono što ste iznali o zaljubljenosti, da je to luksuz novog vremena i da u zoni preživljavanja ne postoji to i da li je normalno ako se osoba nije zaljubljivala godinama unazad. Normalno je, ja bih rekao čak i da je zdravo, jer smo rekli da je koliko god surovo zvučalo zaljubljivanje je iracionalan, jedan jako iracionalno stanje, možda deo je lepo, ali jednostavno ne vidite stvarnost onakvom kakva jeste. I šta znači to da je zaljubljivanje luksuz? Znači, romantična ljubav, onako kako se javlja, to je u istoriji čovečanstva relativno nova pojava. Romantična je zato što su ljudi počeli da čitaju romane i sad žene čitaju roman i žele ljubav takvu kao što u tom romanu. Pa posle žele ljubav takvu kao što vide na filmu, kao što čuju i pročitaju negde. Pre toga, ono što su želeli u braku je bilo naučeno po modelu. To je ono što su videli od roditelja. Onda imate ugovorene brakove koji su funkcionisali relativno solidno, znači to, zato što svako igra onu ulogu, ponaša se kao s onom ulogom sa kojom je pre toga se na taj način ponašao otac ili majka u njegovoj porodici, ne zna za bolje. A sad se servira to nešto bolje što nekada zaista postoji, ali nekada ne. I onda se očekivanja podižu i vi imate jednostavno nekog ko vam presretni ste, će on ispuniti sva ta vaša očekivanja, a on jadan nema ni pojma šta ste vi sve zamislili. I zaista, znači, imate i knjigu njegovu, mislim da se zove Formula ljubavi, i svi su čuli za Zorana Milivojevića, znači on je, ja mislim, da, on je predsjednik ovog Saveza terapeuta, nama je i supervizor na ovim, u ovoj pomoći tokom COVID-a i tako dalje. Znači, on kaže da i danas, da u Africi i Aziji nema zaljubljivanja, da je to tamo izuzetna retkost. Imam dva pitanja privatno što sam dobila. Evo ovako, jedno pitanje je bilo od devojke koja me je pitala za kompulzivnu repeticiju. Da li je to isto što i repeticija kompulzije? Kompulzivna repeticija, mi to sve imamo. Znači, mi ponavljanjem određenih obrazaca
stičemo svoje ponašanje u životu. To znači da ga uvek ponavljamo. To je kada dođu partneri recimo na terapiju i kada uđemo da razgovaramo o bilo čemu. Znači bilo koja tema. Ne trebate da im tražite da pričaju prošlost. Pitate ih kako su došli kod vas. Oni će svoje ponašanje, kvalitet odnosa ispoljiti u bilo kojoj temi. E, to je kompulzivna repeticija. Pa je ponavljanje načina kako biramo, taj deo sam već odgovorila. E sad ovde se pita repeticija kompulzije. Ovde mi nije bio jasan deo prisila ponavljanja kod deteta prema psihoanalitičkom učenju, a da je samo permutovan red reči. Ponašanje se u oba slučaja ponavlja, samo je kod dece u funkciji prevazilaženja straha, što nisam primetila kao deo kompulzivne repeticije. Malo mi nije bilo jasno. Kad kažemo repeticija kompulzije, evo tu je i Stevan, ali kad kažemo kompulzija, to je ipak nešto drugačije u odnosu kad kažemo kompulzivna repeticija, ali ono što mene interesuje sada ovde, mislim, mi svi imamo kompulzivnu repeticiju u ponašanju, nije mi bilo jasno šta se tačno ponavlja kod dece u vezi straha. Da li zato, da li tako... Možda je došlo do mešanja zbog pojmova, možda je došlo do mešanja obsesivno-kompulsivnog ponašanja kao posebnog poremećaja i kompulsivne repeticije o kojoj ti pričaš. To su potpuno različite stvari. Eto, tako je. Verovatno da je to. Obsesivna kompulzija nema veze i ponavljanje kompulzije da neko nešto mora da uradi sa kompulzivnom repeticijom. Kada neko ima obsesivno-kompulzivni poremećaj ili ima nešto u strukturi što je obsesivno-kompulzivno, to je jedna priča. Naravno, u strukturi je manje i to možemo svi na neki način da imamo nešto iz toga. A ako imamo obsesivno-kompulzivni poremećaj, to je onda nešto sasvim drugo. A kompulzivna repeticija, to je ponavljanje obrazaca ponašanja. Hoćeš, Stevan, ako imaš nešto da me dopuniš? Išao bih dalje, pošto ima dosta pitanja. Trebalo bi najverovatnije 10. septembra da nastavim akciju ovde sa Regionalnim centrom za usavršavanje osoba koje su zaposlene u obrazovanju. I tema bi trebala da bude perfekcionizam i te obsesivno-kompulsivne crte, pa tada ćemo govoriti o tome da ne širimo sad priču. Može. Te, imam još jednu. Velika razlika, znači, između ovog. Jeste. Nije mi bilo jasno pitanje ovoj, pa zbog toga nisam razumela da li se odnosi, verovatno se odnosi na to. Imam još jedno pitanje privatno. Da, s ovom. Da li mislite da je moguće ostati blizak prijatelj sa nekim sa kime ste bili u dugoj vezi? Pa evo da se nadovežem, Stevan je dosta o tome pričao. To mnogo zavisi od toga na kom nivou je bila veza i kako je ta veza završena. Ja znam partnere, recimo lično ja, koji su bili, nisu bili kod mene na terapiji, poznajem ih lično, bili su drugari godinama u gimnaziji i kad su krenuli na fakultet, sedeli su zajedno, počeli su da se zabavljaju. Zatim su se, bili su 8 godina u vezi, dobili dete i rastali su se. Oni su i dan danas dobri prijatelji. Zašto? Zato što su... uspeli da taj neki deo, kako kad kažu mi se poznajemo ceo život, znaju su od 15. godine. Po meni je kvalitet odnosa koji su partneri imali u vezi najvažniji, da li posle veze mogu da ostanu prijatelji. Zašto? Ako su oni bili u vezi, ali se ta veza nije svodila isključivo na te neke seksualne užitke, nego su imali bliskost kao prijatelji, imali su bliskost kao ljudi. I ako se ta veza razišla sporazumno, a to znači da su zajednički doneli odluku, taj odnos može da ima preduslov da ostanu bliski prijatelji. Ako se ta veza razišla zato što je jedan hteo, a drugi nije, pritom ako je jedan od partnera to lošije prihvatio, nekako nisam sigurna da li bi to moglo da ostane blizak odnos. I ono što je takođe važno, nikad ne možemo unapred da planiramo i da znamo. Ali naravno da ljudi mogu da ostanu u dobrim odnosima, ali hoću da kažem da i ne moraju. Nije sramota reći nekome je povredio i ne želim da imam više kontakt sa njim. Nije ni to sramota. Ne treba ga mrzeti, treba zbog sebe se rešiti toga. Ali nije ni to sramota reći ne mogu da ostanem blizak. Nismo svi za to sposobni, nismo svi isti. I na kraju u nekoj vezi ćete, iz neke veze ćete možda izaći pa ćete moći, a iz neke nećete moći. Prosto ima tu puno, puno elemenata.
zašto neke osobe vrlo teško ulaze u emotivne veze, a kasnije kada žele da napuste vezu ne mogu i onda druga strana to uradi, a oni se osjećaju odbačeni i pate. Postoje tri emotivno-kognitivna kompleksa oko kojih se baziraju svi problemi koje ljudi u vezi imaju. Znači, to su adekvatnost, neadekvatnost, sloboda kontrola i prihvatanje odbacivanja. Strah od odbacivanja je mnogo, to je urođeni strah, to imamo svi, samo je pitanje koliko je izražen. On je mnogo bitna stvar u vezi. I sad, na koji način će on sad kontrolisati ovde, ovo liči kao na takav jedan strah. Znači, imate i sad ili izbjegavanje ili kompenzaciju, šta ćete uraditi s tim? Znači, bolje da uopšte ne ulazim u vezu, ako uđem, bit ću odbačen ili odbačena, povredit će me neko. A onda kad uđem, baš zbog toga što je eto, tako bolan taj osjećaj, ja ću se truditi da tu vezu održavam na aparatima, bukvalno, znači, eto, samo da ne dođe do tog raskida. A onda, pošto je veza na aparatima, to će se svejedno desiti, i onda to uradi neko drugi i ovom bude prvom samo još gore. Mene neko to na to uči. Imamo tri komentara od naše koleginice ovde. Osećanja su stvarna kao i činjenice i misli. Da, ja se slažem apsolutno sa time da su osećanja stvarna kao i činjenice i misli, ali isto tako nekako nekada mi se čini da kada pričamo tako sa te racionalne strane, ima ona knjiga Vodič u razuman život, da se mnogi ljudi podvuku pod to pa kažu sve iza svih naših osećanja krivo. Molim? Eto, mikrofon kažem privuci, slabije se čuješ. Aha, hvala. Da se mnogi terapeuti podvedu pod to, pa da osjećanja ne postoje ako kažemo da se da naša uverenja stvaraju disfunkcionalno osjećanje, pa kad ne ispunimo svoje uverenje stvorimo disfunkcionalno osjećanje. Ima i tog dela, ali se apsolutno slažem ovde kad se kaže osjećanja su stvarna kao i činjenice i misli, da niko ne kaže da osjećanja ne postoje. Osjećanja apsolutno postoje, ali je samo poenta kada dođe do raskida koliko ta osjećanja jesu apsolutno stvarna kad je neko povređen. Ali ono što je Stevan pričao, čini mi se da iz ugla rep terapije oni idu na to razoslovljavanje. Jer dokle god imamo u glavi, kako bi to, kada se neko raziđe pa se osjeća povređeno, pa stalno hoće da vrati bivšeg partnera. Ja iza toga čujem poruku, ta osoba ili ta žena ili taj muškarac mora nas po svaku cenu da me voli. To je onaj deo gde kažemo ništa se ne mora. Kada uđemo u to razuslovljavanje, to je ta šema koju rep terapeuti, KBT terapeuti rade, ABC model, e onda oni na tom nivou pričaju. Ali ne govorimo da osjećanja nisu stvarna. Apsolutno se slažem sa koleginicom. Niko nije rekao. Niko nije rekao osjećanja nisu stvarna. Dođi, Benji. Možete iskušati mikrofon? Neko ko ima slovo B na ovom profilu. Naravno, imamo još privatnih pitanja, da znaš. Ima i kod mene, tako da moramo da ubrzamo malo. Aha. Isto kao što sve vreme, znači, pričamo o razlici između ljubavi i zaljubljenosti. Znači, zaljubljenost kao to iracionalno stanje i ljubav se razlikuje. Znači, kod zaljubljenosti je misaona preokupacija neprestana drugom osobom. Strast je lako zapaljiva. Traži se fizičko prisustvo druge osobe, dok kod ljubavi je, ljubav može da bude i na daljinu, strast nije tako zapaljiva, niste preokupirani neprestano drugom osobom i tako dalje, imate ceo spisak razlike između ljubavi i zaljubljenosti. Znači, ono što sam ja rekao se odnosi na zaljubljenost, pošto vidim da ovo ovde stoji i za da li u Šekspiru doba bila dramatična ljubav. Znači, postojala je ljubav od evolutivno, znači još od pra čoveka pa do sada postoji kao emocija. Zaljubljenost je nova pojava. Dok smo, znači, samo stigli sa pitanjima, imam sad ovde ja privatno. Ajde ti privatno, možemo, pa ću ja. Možemo čak i da zakažemo još jedan webinar, već ćemo samo da odgovaramo na pitanja, zato što ih ima puno. Možemo se dogovoriti. Da, znači, nalazim se u friškoj vezi sa osobom koja zbog korone ne može biti fizički pored mene. I s obzirom da je jako puno radi, veza se svela na poruke za dobro jutro, laku noć i površno kakav je bio dan. Ono što mi se razume, to je kako radi ako je bolesna osoba
i pokušava je ova osoba da razgovara sa partnerom o tome kako se osjeća, da se osjeća udaljeno od njega, ali njegova reakcija je bila da ja ne mislim na njega jer toliko radi da zaspe za stolom, ne želim biti u ovakvoj vezi, ali isto tako ne želim ni da izađem iz veze jer je potencijalno. Kako to rešiti? Znate, ne postoje tačni odgovori. Zato što ne znamo priču druge strane. Kad god neko dolazi i žali se za ove ljubavne jade, odgovor je uvijek isti. Mi samo znamo kako jedna osoba vidi situaciju, ne znamo kako vidi ova druga osoba od tuda situaciju. Znači, bilo bi prevelika odgovornost na nama da mi sad bilo ko od nas da vam kaže to ti ne valja, izađi iz te veze, ili ne, ostani tu. Znači, to su jednostavno, nema odgovora konkretnih sa da ili ne. Pošto sam ja dobila isto to privatno pitanje, sve što je Stevan rekao, ali ću da kažem, ja nemam tačan odgovor što kaže Stevan i to apsolutno ne možemo da damo tačan odgovor na to, jer ne postoji. Ali imam nešto što može da pomogne, a to je da sve stvari rešimo otvorenom komunikacijom. A to znači da kada osoba nije umorna i kada nije previše zauzeta, napraviti razgovor, ograničiti ga da traje sat vremena i razgovarati o emocijama. Ne reći ti mene zapostavljaš, ti nikad nisi tu za mene, nego ja osjećam da mi nedostaješ, da mi fališ, da sam tužna ili kako se već osoba osjeća. Eto. To je asertivno. Niko ne može da vam zabrani da se osjećate. Kao što smo rekli, emocije su stvarne. Niko ne može da vam zabrani da vi osjećate nešto i ne može da vam zabrani da kažete šta želite. Bez optuživanja druge osobe. Sad, uglavnom se izbor svodi na to. Da vi možete da konstantno da govorite o tome kako se vi osjećate i šta želite i da dajete konstruktivne predloge drugoj osobi. Ako pokušavate da promenite drugu osobu nečim što zovemo pedagogisanje, znači da je vi podučavate, da kažete, to nisi trebao, treba da uradiš ovako, takvi pokušaj menjanja ponašanja druge osobe uglavnom nalaze na negativne posljedice. Ako druga osoba uopšte ne želi ništa ni malo da odstupi, s tim što mi to ne možemo da znamo, znači vi možete, puno puta vam se čini, kažete ovaj me ništa ne sluša, uopšte se ne menja, da druga strana će spričati jednu totalno drugu priču. Zato je nezahvalno davati savete, jer svako u vezi svog ugla gleda na stvari. Ali uglavnom ako se naučite racionalno mišljenje, znači mišljenje u skladu sa dokazima, sa činjenicama, i dokazi i činjenice ukazuju na to da druga osoba zaista se neće promeniti nikada u tom smeru, u kome biste vi bili zadovoljni, vi imate izbor ili da odustanete od te promene, odnosno da prihvatite tu osobu takva kakva jeste i da gledate iz toga izvučite najbolje, ili da odustanete od veze, pa da tražite onoga ko će biti drugačiji. Mislim, ovako zvuči prosto, ovako kad se kaže, kao imamo samo dva, tri izbora, ali zapravo bolje od ovoga ne možemo, pogotovo ne ovako na daljinu. Imamo, znači, od javnih pitanja još dva. Imaš ti još neko kod tebe u inboxu? Nemam, sve smo odgovorili prije. Onda ajde još ovo i možemo da završimo. Može. Kako prevazići nerazjašnjene odnose nakon raskida kada druga strana ne želi da ih razjasni? Pa vi znate šta vi želite. Da li želite da budete u takvom odnosu ili ne? Znači, to se jasno ili baš da, sjećam se sad jednog primjera. Nije bitno. Znači, vi znate šta vi želite. Ako vi ne želite to da trpite više, razjasnite odnos sebi i ponašajte se u skladu sa tim. To je ono što isto što može da se da ovako kao savjet. Jer ako neko ne želi da razjasni odnos, može iza toga se krije neka manipulacija. Kao ili čekaj da vidim da li mogu da nađem ja zamenu za ovog, pa ako ne nađem, nek on bude tu za svaki slučaj. Ili čekaj da vidimo kako ću se ja osjećati, da li ću se stabilizovati posle dve nedelje, ako mi dalje bude loše zbog raskida, ajde ja da vratim u vozu. Nekako ne zvuči prijatno da ste negde kod nekog na nekom čekanju. I samo da kažem da to obično čekanje, to je upravo ona veza o kojoj sam pričala malo pre kad sam rekla, obično su u tom čekanju i nerazjašenim odnosima ljudi sa samožrtvujućim ponašanjem ili delom samožrtvujućeg ponašanja, a to je sačekaću da bude bolje, razumeću, ne moram sad odmah, nije važno, to su obično, a s druge strane obično osoba koja, ne kažem da to radi svesno, znači to verovatno nije svesno, ali
Retko kod ljudi svesno manipuliše, da kaže sad baš to namerno hoću, ali to je način, način kako neko se ponaša i to je isto deo, deo opet one kompulzivne repeticije u našem ponašanju, da manipulišemo. Svi mi ponekad imamo u nečemu što radimo deo manipulacije, znači nije to sad da, da je neko idealan, ali kada neko se tako ponaša na ovaj način, kao što je Stevan rekao, to jeste deo manipulativnog ponašanja u neko, iz neke, naravno nešto podsvesno što se dešava, čak i da vidim da li ću naći zamenu, pa ako ne, onda ne moramo da razjašnjavamo odnose. Nekako, ako imate potrebu da razjasnite, a ta osoba neće, razjasnite sebi i kažite ja ovo ne moram više. Ok, to je to, onda više nemamo, nemamo drugih ovih pitanja. A da, i to što znači samo, samo žrtvujući je isto u smislu, ako ja čekam drugu stranu, onda ja ne mogu da pogrešim. Jer ja ako donesem odluku, možda je odluka pogrešna. Nema, nema tu tačnih rešenja. Znači, na kraju krajeva, kao što Erik Fromm kaže, zdravo je ljubav onda kad vi volite i sebe. A to čekanje da neko drugi ovaj, se smiluje, mi liči na to, što kažeš, požrtvujuće ponašanje, kao da neko ne ceni sebe dovoljno. Negde bi ja to, to mi se čini da je dosta slično. Jeste, i to je onaj deo gde ja sam isto također čula onaj deo kad se kaže čekanje, to je kao da vam je, znate kako, ja to sad sam zamislila sliku u svojoj glavi dok je Stevan rekao i to je vrlo onako slikovito i šematski, to je kao da sad u sobi tamo je hrana, doručak ili ručak ili večera, a vi ste gladni. A neko vas stavi u sobu ispred za čekanje i kaže da sačekamo, da vidimo samo, doručkovat ćeš u nekom momentu, sutra, preko sutra, za 6 dana. Ta soba za čekanje u odnosima nije dobra. Nije dobra posebno za osobu koja čeka. Da. I koja čeka razrešenje i vrlo neizvesnost je najgore. I nešto samo još ovo što se tiče i čekanja i toga da li ima tačnih odgovora ili nema. Znači, Kepler je kao jedan od najboljih matematičara svog doba pokušao da napravi formulu kako da izabere sebi najbolju ženu. Znači, on je našao negde 10 kandidatkinja i napravio jednačinu koja šta ima, od kojih osobina, gde šta dobija, šta gubi. I dok je sve on to napravio, znate, on je šta se desilo dok je on izveo tu jednačinu. Umeđu vremenu su se prve 4 koje bi bile idealne za njega su se već udale. Pa je oženio 5 koja mu je bila na spisku. E, toliko i o formuli za ljubav, jednačini, tačnim odgovorima i o čekanju. Mislim da, da nešto govori taj njegov slučaj. Stevane, mi smo preskočili, koleginica nam je rekla i hvala joj puno. Da li je pogrešno želeti i pokušavati vratiti se bivšem partneru? Da li je pogrešno? Pa znate, šta je to, to, šta znači to bivši partner? Je li to bivši partner s kojim ste se rastali pre 5 dana, pa niste sigurni? Ili je to neko od koga ste se razveli ili bili u dubokoj relaciji, pa je taj našao već nekog novog, a vi i dalje želite da mu se vratite? Želite da se vratiš partneru s kojim si raskinuo pre 5, 10 dana, mesec dana, to je deo nekada i nekog procesa i nekog mehanizma odbrane i uloženja u tugu i procesa savladavanja. Ali želeti da se vratiš partneru koji ima novu osobu, ja ne mogu da kažem da to nije ispravno, ali je opet deo samožrtvujućeg ponašanja. To je takođe samožrtvujuće ponašanje, ja te čekam, ja te razumem, možda će da se pridomisli i to nije dobro, nije dobro za tu osobu. Nema tu, kako bih vam rekla, ne, u osjećanjima nema to ispravno i pogrešno. Ništa nije pogrešno, mi smo svi različiti. Ali želeti da se vratiš nekome ko se možda, ko je našao možda novu vezu ili živi s novom partnerkom ili bivšem mužu koji se oženio, na neki način, evo dobijam, oboje posle 3 godine nisu krenuli dalje, dobila sam ovaj i obrazloženje, pa ne znam šta da vam kažem, to što oboje nisu krenuli 3 godine dalje, izašli su iz braka ili veze, a sami su posle 3 godine, to može da bude svedok da se veza ili razvod nije završio. Ali to što se nije završilo i nisu krenuli dalje, ne mora da bude indikativan da treba da, treba da se vrate jedno drugom. Ako nisu krenuli dalje i ako su oboje pristalice, ovo jeste tema za partnersku terapiju. I bitno je šta druga strana želi. Možete vi da želite da se vratite, ali ako vas neće, nemate gde da se vratite. Da tiče, znači, svih ovih
toksičnih tih odnosa i ovoga kako se u skladu sa šemama ponavljaju ti obrasci, kako, što neko kaže, pa svi muškarci su isti, ne, nisu svi isti, nego ti nekako svojim odlukama ne ilaziš samo na te iste i svega ostalog. Ja ću vam staviti ovdje link do ovog webinara koji sam spomenuo, znači o porodičnim partnerskim odnosima, i ovdje bi već i završili, već smo probili, znači za 20 minuta predviđeno trajanje webinara. Hvala vam svima i na pitanjima i hvala tebi, Ivana, stvarno izlaganje bilo odlično, mogu ovako da kažem javno pred svima. Pa se onda vidimo ponovo, organizovat ćemo još nešto. Bilo je pitanje za ovaj webinar 10. Znači, to u normalnim uslovima, ako se uslovi mogu nazvati normalnim kad živimo u Srbiji, znači kažemo uobičajenim uslovima, radimo uživo. Znači, tu bude po 100-150 ljudi na tim tribinama. Sad će najvjerojatnije biti neka kombinacija. Znači, ili će neko biti tu uživo u prostorijama regionalnog centra, 28 njih koliko mogu da stanu po propisima u tom prostoru, a ostali će pratiti ko bude zainteresovan jedan prenos, ili će sve ići preko interneta. Tako da još uvijek ne znam, ali da ćete imati dostupno to preko interneta, to mogu da vam garantujem, znači skoro sigurno da ćete moći da pratite preko interneta taj web seminar 10. septembra. Stevane, hvala ti puno. Hvala ljudima koji su došli, ostali. Izvinite što smo probili vreme, ali nekako ja sam doživjela da ste zainteresovani i da je u redu dati ono, pošto su ljudi došli, imali ste pitanja. Hvala što ste učestvovali, što ste postavljali pitanja i hvala tebi, Stevane. Meni je baš bilo lepo i prijatno danas i hvala ti na ovoj lepoj saradnji. Divno si govorio. Hvala, lepo, prijatno. Prijatno.